Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. No, ništa, a? Šta? Prošla. Spice prošle. Jesmo u programu? U programu. U kom programu? Radio Beograda. Naš Gandi kaže da smo krenuli. A šta je tu najbitnije? Što je to naš Gandi? On se vratio. Gandi, reci ljudima kako se osjećaš. Ne može da govori čovjek. Da, Gandi nam je dao neke momonice od kojima će nam svi biti bolji, i vama i nama. Ove, svima će biti bolji. Sad imamo te bombone i zadah naš kada ovako se širi salonom nameštaja, svako sutra uđe da kupi fotelju, ima da ozdravi, a ako je zdrav, ima da bude još zdraviji. Elem, 285. izdanje, odmah na početku da kažemo da čekamo da budemo 38.000 pratilaca. Prki, o, prki, da, prki. To da, blizu smo danas, da, tako je. 900 i nešto je bilo, 911 je bilo jutros. Najnamljivno, da. Ali, ovaj, nekako nam je se odužilo ovo što nismo radili. Ipak jeste neobično, nismo radili petak, posle mnogo vremena nismo radili petak. Iskreno, umor čini svoje i bilo bi nerealno da smo radili svih pet dana, naročito posle onog izdanja u sredu. I ne mogu da kažem da sam očekivao, naprotiv, očekivao sam nešto drugačije u petak, na kraju se i desilo, ali nije bilo moguće organizovati ad hoc naš studio iz prostog razloga što sve i da smo hteli, Gandi je bio bolestan, tako da nije bilo mogućnosti da to napravimo onako usput. Imam i alternativu, ali Gandi generalno nema alternativu, tako da evo, stižu. Ne, našo je baš tad da se razboli. Dakle. Ja krivim Gandija za sve. Gandi, odštetu što nisi bio tu, kad ćemo to da, na koji, preko kog advokata to ide. Elem, stvarno mi je drago što si tu. Mi ćemo danas pričati o svemu i svačemu. Nismo očekivali da će da se desi ovo između Zvezde i Mege, odnosno da će Mega da pobedi. Vidim da već nam šaljete neke pretnje, one gifove. Ali ispostavilo se da je dobro što smo pomerili sa 9 na 10. Do duše, mislim, Kuzma, pričat ćemo naravno, ali nije ovo bolan poraz Zvezde, zato što je prvo mesto zakucano, ali ti nije prijatno kada si potpuno posvećen na ovom takmičenju, dobiješ Virtus, izgubiš od Mege, nekako te to vraća na nešto loše, negativno. Ovo je, da, ovo je neobjašnjivo, ovakav pristup i ovo sve, ja znam da ima onih momenata kada se otaljava posao i sve to ja mogu da razumem, ali ipak ovaj pristup i pojedine, opet, nešto što mi se učinilo, bit ću skroman da je neko poslušao naš podcast, pa protiv Virtusa nije bilo toliko rotacija, pojedini igrači nisu bili na parketu, mislim da će to biti i danas, međutim očigledno da to nekako Sveropulos tretira kao ima, tu treba da se proba nešto, lakše, da se odmore, nisam pristalica toga, naročito kada pristup dela ekipe nije takav da to garantuje neku pobedu. I iz neke sigurne igre i nekih desetak razlike se ušlo u ozbiljan problem i onog momenta kad su momci iz Mege, kojima svaka čast, njihova mladost, polet, želja i ono što stalno pričava motivacija, je stvarno bilo na njihovoj strani. Sve je to potpuno razumljivo, ali izdanje Zvezde i rešenja u napadu. Znaš, svi će sad pričati o onim promašenim trojkama kojih je bilo koliko hoćeš. Ali ja prosto zamišljam sebe sa 35 godina i trčim u kontru i pored mene mladi Đurišić i ja krenem da zakucam. Znaš kada bi to uradio? Nikad. A Hanga je to upravo pokušao, što mi je potpuno objašnjio, pošto je 4 puta pao na terenu i pitalo se da li će ustati. Da. I onda kreneš da zakucaš. Neobjašnjivo. Ali mnogo toga je bilo neobjašnjivo, no što kažeš, nije bolan poraz. Šalju ljudi podatak taj koji je ovde rekao gospodin Nebojša Čović, kad je rekao da Zvezda nije izgubila od Mege. Do sada, do tad nije stvarno, kad je on bio nije. Eto, tako ali da, za sve postoji prvi put. U regularnom delu u ABA ligi se i to desilo, svaka im čast, zaista su više želili. Gledao sam malo Plavšića, s obzirom da se on spominje kao neko buduće pojačanje, negde je ozvaničeno ili poluozvaničeno ili već šta god. I da ti kažem jednu stvar, ajde, pratili smo ga kroz tu neku njegovu karijeru, međutim, pokušavam da ga svrstam u, on je 98. godište. Pokušavam da vidim
samo njegovu energiju pristupa u utakmici i recimo Tristana, recimo Petruševa, znaš, sve ono u onim momenti, ti, on ima znatno bolji pristup. Dobro, sada govoriš o onima koji su bili u Americi pa se vratili od toj nekoj ekipi. Ne, govorim kad te ubaci i kaže sad moraš ovo da pokažeš nešto, sećaš se ko smo pričali, mi ne sporimo talente tih momaka, ali sporiš energiju kojom ulazi. Ovaj Plavšić mi deluje da li igra protiv Zvezde, Partizana ili igra protiv tamo, ne znam, Mornara, da će onda uđe sa tom energijom da, i da radi taj svoj posao. Tako da svaka čast, on je držao rezultat i poskidao mnogo lopti. Uopšte, generalno, momci iz Megije su igrali poprilično dobro sa svim svojim slabostima koje kao mladi igrači imaju i zaslužena pobeda, tu nema zbora. E sad, stvarno sam očekivao neku reakciju publike, koja je bilo nepretarano mnogo, ali sam očekivao neku reakciju pošto su došli u ponedjak uveče, što je neobično i nije neki termin za košarku. Međutim, i to je izostalo, znaš, očigledno su svi zadovoljni kako je to izgledalo, a ja imam neke svoje viđenje situacije koji će koraci biti potrebni da se urade da bi se ovo uozbiljilo, naravno neće neko pa baš pretrano da me sluša, ali šta je ovde, vidi koliko miliona ljudi s tebe sluša. Miliona, da. Ali stvarno mislim da neke stvari mora da se dovedu u red, inače će biti pakleno teško u sledećoj sezoni, naročito sa pojedinim igračima. Sad ja kao pitam, a s kojim igračima? A ti kažeš, pa ne, to nije to važno. Da. Nećemo da pričamo o tome. Znamo svi koji su igrači. Neozbiljna igra, jednostavno nikad nisam bio poštovalac toga. Ima tamo na Wikipediji, piše u mom nekom tamo o meni nešto, kad piše učestvovao na jednom All-Staru. U stvari, istina je da sam učestvovao na 4 All-Stara kad su bila pravljena, ili 3. Mislim da sam jednom bio povređen. Znaš koliko sam ja odudarao od te utakmice? Jer ja to nisam znao. Prosto uopšte, kako bih ti rekao... Jesi ti time dičiš ili ti je glup? Ne, samo kažem, nisam neko ko je bio tu, sad pravimo neke egzibicije, nešto se zezamo, pa uzmem loptu pa šutnem bez veze. Ne, prvo sam, ja hoću da pobedim u tu ekipu protiv koje igramo. A drugo, znaš, ne izmišljam nešto što inače ne radim. Tako da ova mi utakmica delovala revijalno, s obzirom da je bilo skoro 50 poena na poluvremenu i pretilo je da bude i više od ovoga. A defanzivno, prosto ne znam da li mogu da nađem neki moment gde je to izgledalo na nivou neke, ne Evrolige, nego na nivou ABA lige, a sad te čekaju neki mečevi koji ne odlučuju, ali koji su takođe vrlo važni. U ostalom, dolazi taj Olimpijakos, u nekom momentu dolazi Real, to jest ide se Realu, želiš da ostaviš neki dobar utisak. Kako posle ovoga, ja bih voleo da smo mi mogli tako se prešaltamo i kao sad igramo, sad ne igramo, ali ja mislim da to ne ide tako i 99 old school trenera, možda i ovi mlađi, ne znam, kažu da, i to smo zapamtili zato što su nam rekli na 2000 načina, ne igraš, ne možeš da biraš utakmice koje ćeš da igraš. I stvarno, kad vratiš film, svi ti ljudi koji su bili, Dražan Petrović nije birao utakmicu, neću se poredim Dražan Petrović, ne govorim kakav je pristup košarci bio. Plejada Partizanovih igrača nisu birali utakmicu. Svi oni koji su ostvarivali uspehe nisu birali utakmice, nego su mleli. Ovde mi deluje da za pojedine onako bilo ovo jedno onako razbibriga, malo revijanog karaktera. I onda se ja nerviram bez veze, a u stvari ne znam zašto. Vidite kako izgleda Kuzma kad je iznerviran. Elem, ima ovde mnogo interesantnih pitanja, ima mnogo tema. Ajde, kreni odmah. Deki, što se dereš, čovjek nervozan i ti uzdrav na mene je. Deki Tomović je, naravno, naš kaže da moramo da prođemo Virtus. Moramo, odnosno proći ćemo. Ogin Radivojević kaže da moramo da prokomentarišemo ovaj teroristički napad. Duše, ništa ne moramo, te izraz morati ne volim, ali zaista je tragično sve što se dešava širom sveta u Moskvi. Naravno, mislim, vidite šta se dešava i u Palestini. Šta se dešava u Palestini? I šta se dešava? Jel si ti čuo 4 vesti? Pa ima nekih... Ti moraš da tražiš. Tako je. Ti moraš ozbiljno da nađeš. Pa znaš šta, ima ovih, na YouTube-u ti on automatski, kada, barem ovaj content koji ja pratim kada legnem da spam, ali on ti onda izbaci onako meni informacije. Meni ne izbacuje ništa, ja moram da ih tražim. Velika tragedija, sve to što se dešava, nažalost, ovo što se dešava između Rusije i Ukrajine, ovo što se dešava između Palestine i Izraela je postalo nekako normalno. U smislu, samo izlaze vesti, eto, desilo se to, toliko poginulih. Žao mi što živim u takvoj realnosti. Meni
uvijek je najgore kada pročitam tako nešto i kada vidim da je u ovom sada napadu u Moskvi, da je stradalo troje dece. Ne znam, zaista, oguglali smo malo na to, postali nekako, da je kažem, neravnodušni, naravno neravnodušni, ali jedna takva vest samo zamenjuje drugu iz dana u dan. Vidi, zamenjuje, a imamo taj problem što smo mi to zaista i prošli i iskusili. I eto, 25 godina je prošlo od nečega što misliš da je... Misliš da je možda zato ovde, da kažem, odnos taj da... da... Mislim da da. Jeste. Mislim da mora bude drugačije. Ja vraćam taj film. Danas je neko postavio pitanje, negde je bilo na nekim od društvenih mreža, gde ste bili kad su počele te prve sirene. Znaš ti da sam ja sedeo i verovao da je to sve samo ono neka propaganda gde sad nekog pritiskaju da će nešto da se tu sada desi. Kad su zaista čule sirene, mislio sam, ok, otišli su korak dalje da nas malo prepadnu. Ja i dalje ne mogu da prihvatim to šta se desilo. No, nećemo moći niko da prihvatimo nikada. Pa, apsolutno, znaš, ali vidi, taj otklon nemam. Mi ga imamo ti kad se setimo tih nekih stvari, ali mi nemamo taj otklon, mi nemamo to usađeno. Kad sam živeo u Grčkoj godinu dana, deca Darka Rusa su išla u školu. I on je pratio to šta oni uče, oni su bili osnovna škola. U osnovnoj školi u Grčkoj kažu da će Konstantinopolj ponovo biti pravoslavni. Da. Da li je to realno? Teško. Teško sa ovog aspekta. Ali prosto ih uče da je to bila teritorija Grčke i ne lažu, je li tako? To jeste bila teritorija Grčke, desilo šta se desilo, ali oni ostavljaju prostor da ti učiš decu da je to bilo ovako. Ovde mi imamo ozbiljan problem sa istorijom od 45. imamo i pre toga, imamo stalno neki problem sa istorijom, a vidim da i živimo u vremenu kada i ovo što se desilo u 99. nekako ljudi kao da teže da se zabori. Kao da, nije važno, sad malo sarađujemo, to je sve okej. Okay. A mislim da ozbiljno nije okej. Okay. Mislim da ozbiljno smo propatili, mislim da smo ozbiljno deformisani po tom pitanju. Mislim da onaj period kada znaš da je bilo par dana kad nema sirena, a ja sedim i čekam ih. Jer su me uslovni refleks napravili i ti sad gledaš i kao čekaj šta se sad dešava kad nema. Još nešto gore. Padalo je, mi smo živjeli na Dorćolu, ozbiljno je preko reke se zvuk prostirao, to su se tresli prozori, to se sve treslo. To smo gledali jedno večer kako leti ovamo, onamo. I ne mogu čak ni da zamislim te strahote koje su prošli ljudi, kojima su stradali, koji su osetili to, možda Beograd nije gađan na taj način gde god, kao što je Niš, na primjer, kao što su neki ljudi propatili najstrašnije i jednostavno deluje mi ga kao da to moramo da zaboravimo. Čak se onako svojski trude da to nekako pripišu, smo sami krivi i to ne mogu nikada da prihvatim. Bez obzira šta se dešavalo tada u Jugoslaviji, bez obzira koje su odluke bile, jednostavno po toj logici ti možeš se mešaš u šta god hoćeš da ti nešto ne odgovara, a mislim da smo imali problem koji smo morali da rešimo unutar zemlje, a ne da neko uradi ovo što je uradio i da time otvori Pandorinu kutiju. Mogu ljudi sada pričati šta god hoće, isto, slično, kako god, jednostavno mimoišao si svako pravo, pogodio si neku bolnicu, ne jednu, nego više, pogodio si neki voz u kojem su bili civili, pogađao si šta god si hteo. Autobus, onaj... Autobus, testirao si oružje koje si hteo, to je sve divna stvar za njih. I još ti objasni da je sve to tvoja krivica, pa ti oni pomažu. Kako se zvala? Milosrdni anđeo. Da. Akcija. Tako da, ja se samo nadam, a mislim da je malo besmisleno da se nadam, da se to neće dešavati našoj deci, pošto sve vuče ka tome da svet ne ide ka nekom miru, nego ide u jednom jako lošem pravcu. Delimo se na sve i svašta, dele nas kako god hoće. I samo je pitanje kad negde neko upali tu varnicu koja se prenese, a hvala Bogu podneblje smo za to, uihaj, kroz istoriju smo pokazali da je sve moguće. Da, zastrašujuće je to kako smo, i lepo kažeš, na neki način prihvatili da je to normalno, a nije to bilo tako daleko, iako juče bilo 25 godina. Od tog 24. marta, ja se sjećam da dve osobe u Americi, pošto sam ja otišao, tri godine kasnije sam otišao na koledž, dve osobe u Americi koje su, da kažem, bile zgranute onim što sam pričao, je profesor istorije, njega sam pominjao i ranije, koji je poreklom Nemac i koji je mene pokušavao onako malo da ponizi kada sam tek došao na prvo predavanje, istorija u 101, i kaže, kao ti Spasovski, kao ti si neki Poljak,
Rekao, ne, nego Jugoslavija. Kaže, otkud vi kad kao tako mali ovde, onako, prodavao neke fore i vremenom smo izgradili taj odnos da sam ostao posle časova da mu pričam šta se dešavalo. I njemu je bilo najviše, naravno, zanimljivo to kako izgleda grad u kojem živiš, a da padaju bombe. I tako to je trajalo 78 dana. I potpuno je promenio odnos prema svemu, potpuno je promenio odnos prema meni. Postali smo jako bliski. To je jedan od mojih većih uspeha u boravku u Americi. A psihijatar i psiholog i sve kod kojih su naslali kad god postoji neki problem, da je trebalo i redovno da idemo, ja kada sam pričao šta se dešavalo 90-ih i šta se dešavalo te 99-te koja je tada bila pre 3-4 godine u odnosu na taj razgovor, ta žena je rekla, sine, ne bi bilo normalno da si ti normalan. Znači, sa takvim odrastanjem i sa svim tim, kaže, jednostavno mi po knjigama možemo da ti nađemo ne znam kakvih dijagnoza. Šta god ti sad radiš ludo, da, to ima objašnjenje. Da, i okej. Okay. Znaš, i pritom sam ja tamo pravio sranje. Pa da, što nisi probao? Znaš, oni nisu me prvo shvatili u svijetu. E, napusti ga kao, on je došli sam. Radi, kao ne. Pa su onda rekli, sine, ti sve što radiš to blesavo, kaže ti da znaš da to nije tvoja greška. Ove, nego jednostavno si tako odrastao da su ti neke stvari normalne koje nisu normalne i suprotno. Ali ono što mene najviše plaši, to je da sve to o čemu pričamo u prošlosti može da se za trenutak promeni i kada govorim samo o našem regionu. Svi ti odnosi koji su bili kakvi su bili, a sada su kakvi su bili, to može se zapali za jedan trenutak. Da, sigurno. Dakle, i onda kada pričamo o tome, sada plaši mnogo više nego kad sam bio klinac. Jer mi za tih 78 dana, ja se sećam, ona Smirela i Šizela, Šizela kad krene, svi bežimo kao kućima, ali imali smo neko jedinstvo. Okupljali smo se, igrali smo sport. Našli smo se u nečemu jako lošem, svi zajedno. Okupljali se, da, bila je neka ekipica uveče, pa svi zajedno tu nešto u stanu, pa čekaš, pa ne znam šta. Posebno ovamo gde sam ja živao, tu su se gađale i kasane i sve i svašta, pritom ja gore na desnom spratu, ono pola puta do Zvezde Danice, šte god da padne, ono se trese. Tako da svakako je bilo čudno i sveća se da mi je najteže bilo tada kad spavam i čuješ sada ti, ono, znači, čuješ kako neki projektil ide i u trenutku deluje ti kao da ide tebi u prozor. Ti sad trebaš da je to ide bukvalno tebi u glavu. Tako da nevratno pričamo o tim stvarima. Ali, tako. Ali vidi, samo još jedna stvar oko toga. Zamisli koliko je ta propaganda koja je bila kakva je bila i kažu da je bila najstrašnija moguća, koliko je proizvelo problema nekim Srbima koji su živjeli negde, koji su tretirani kako su tretirani jer dolaze iz ovog podneblja, pa su neki verovatno morali da kriju tako nešto ili da izmišljaju ili da se odriču ili šta god. Koliko je to nestvarno i koliko je to u jednom periodu 25 godina do nekih proboja, pa pre svega mislim na Đokovića. Dakle, čak i Divac koji je bio u Americi borio se sa vetrenjačama tamo koji je objašnjavao, Sale Đorđević je bio u Italiji ili u Španiji, pa i on objašnjava. Yes. Znači, imali smo neke ambasadore koji su mogli da objasne, to baš ne ide tako, međutim, svet je jednostavno video da smo, koliko ima onih glupih filmova američkih, Srbi iz Bosne, što rade ovo ili ono. Znači, tako da, Ma da, pa to je jednostavno... A smijali smo s onim Vijetnamcima i Afganistancima. Pa da, nismo se baš smijali, a onaj Lovac Nelene je meni jedan od omiljenijih filmova zato što je neke stvari prikazao priču realno. Pa okej, ali zamisli, znaš, Vod kako je prikazan. Vod je prikazan da mi nisam sad treba jebote, znaš, William Defoe je naš heroj, to što je Tom Berenger poludeo, to kao, znaš... Ali kad odeš nekoliko vekova unazad, ajde da kažem nekoliko u slučaju, nekada nekoliko decenija, ali nekoliko vekova unazad, kada imaš taj odnos kaubojaca i indijanaca. Mi smo svi navili za kaubojce, su indijanci. Tako su nam plasirali. Djavoli. A u stvari ljudi bre sedeli, gledali u nebo i ovi došli počeli da ih kolju i odjednom su oni ovi negativni. Pobili sve bolestima koje su dobili. Da. No, ajmo malo o košarci. Gledajte i dalje podcast Luka i Kuzma, ako nas ugase. Ovo je bio moment istorije. Osim ako neki apači ne drže YouTube, mislim da smo ugrožili. Sigurno drže, oni dobro stoje gore. Oni su uzeli kazina i oni su rešeni. Nećemo više o ovim temama, ne zato što mislimo da ne treba, nego zato što je košarkaški podcast. Vrlo sam razočaran na večerašnjem izdanju svih igrača, moglo se dobiti kod kuće se igralo. Jeste, Kuzma je sam rekao da taj neki odnos prema svemu je loš. Mislim da i Zvezda i Partizan su ove godine potpuno stavili akcenat na Euroligu u smislu igrača koji su tu i kojima možda nije svima potpuno jasno da postoji to neko domaće prvenstvo. Ja ne znam kako je, recimo, kada dođe neki
bilo ko, sada ne bude da upirem prstom, ali Zvezda ima mnogo stranaca, Partizan ima mnogo stranaca. I kada dođe tako neki, koji god, ja mislim da je njemu cilj da kroz Euroligu pokaže nešto, da je ABA liga neko sporedno takmičenje. Tako su recimo naučili u Nemačkoj, da je, sami znamo kako u Nemačkoj, i što su igrali u Nemačkoj ba nešto, Gillespie-o. Ja mislim da njima je bre domaće prvenstvo, koje god, potpuno nebitno. Tako da ne krivim ja čak ni te igrače, možda trebalo da im se objasni, kao što klubovi često kažu da je ABA liga glavna. Sam je Željko rekao da mu je to najdraži trofej. Znamo kakva je borba u ABA ligi, ali nekako to možda i zbog tog odnosa Euroligi da se ne zna ko igra, ko ne igra. Nekako mislim da je potpuno stavljen akcent na Euroligu, zato što je to za igrače prozor da ih vide drugi klubovi, skauti, kogod, šta god. Vidi, Dejo Radonjić kad je bio u Zvezdi, probio je neki rekord u vezanim pobedama. Taj rekord je držala ekipa budućnosti. Ja sam vrlo ponosan na to i privilegovan što sam došao u ekipu budućnosti one godine kad su u 98. i 99. kad je počelo bombardovanje uzeli titulu bez play-off. Ne znam da li sećaš da je bio ukinut play-off, samo je odigrano sve što je odigrano, trenirali smo, igrali nešto u 12 sati, faktički bez treninga. I mi smo nasledili taj niz koji je tada predstavljao 20-ak možda utakmica. I došli smo, znaš, do koliko? Do 55. I ja prosto ne mogu ti objasnim osjećaj kako ti izlaziš na teren sa tim, koliko respekta protivnik ima kad ti šalješ tu poruku. Jedan lep osjećaj. Jedan osjećaj nepobedivosti. Znaš ko nas je pobedio? Radnički iz Crvenog krsta sa ekipom juniora. Na stranu što neki od nas nismo igrali, ali zaista iznenadili su nas, jer je to utakmica kad uđeš, ma dobro, ovi ne mogu. I to je to. I to je prekinut niz, posle je nastavljen. Ali hoću da kažem da jednostavno moraš da budeš dovoljno profesionalan, da ovakve utakmice, bez obzira na sav respekt koji imam protivniku, i ne mislim da bi ovo bila mogla, nije ovo mogla bude laka utakmica da Zvezda pobedi lagano. Naprotiv, da se potrudi, da jedan talenat koji mega posjeduje, svedeš na ono što si uradio u prvom poluvremenu i to je već dovoljno, ne treba ništa spektakularnije, ali izostalo je rešenje u napadu u drugom poluvremenu, zaista za svaku, da se pitaš, čekaj, šta očekujemo, kako je moguće da Virtus, koji nismo spominjali, ali bi bio red da ga spomenemo, pa sam to napisao u naslovu, jer je bila zaista fantastična utakmica u smislu 30 asistencija, neverovatni potezi Teodosić, još neverovatnije što je on igrao svojim igračima, pa kao treba da ga znaju, što je on prosuo 9 asistencija. Mislim da će pre biti da on njih dobro pozna i da svaku rupu... Tako je, svaki, vrlo, vrlo verovatno, da. Da je negde popustio, on to zna da iskoristi. Tako je, i to je moguće, i jeste ispalo tako, i sad ti na tom nečemu treba gradiš, ok, dolazi mega, sad kažeš, ajde se potrudimo, pa dolazi Real, ajde se potrudimo još. Ajde još, znaš, dolazi taj neki Kampacu, dolazi plejada igrača protiv kojih želiš da igraš. Sve nekako naopako, verujem da je velika nervoza i ne bila nervoza, mislim, potpuno je razumljivo, a, kažem, bojim se da će ovakav pristup nedostatka konstantnosti, nedostatak pritiska, koji mora bude, ima zdravi, ima nezdravi. Ima nezdrav kad hoćeš sad da pobedi Zvezda 52 razlike. Ne mora, ali treba pobediti. Treba bude igra sigurno. Treba se poštuju neke stvari. I opet 12 igrača na parketu. Ok, hoćeš nekog da rasteretiš. Nemoj da ga skineš. Dobro, danas nije skinuo Smarta i neke... Pa nije, ali svi 12 su igrali. Zašto mora da uđe Gillespie? Da bude 9 u opremi? Ne, 12, ali 9 igra. Zašto ti sad nekog, iz kog razloga, da i on proba? Već je 10 razlike, šta je li to? Pa evo šta se desilo. Ja sam mogu da uprem prstom da krenem gde je krenuo nizbrdo, neka dva igrača koja su ušla bez veze. To je toliko očigledno. Tako. Pa tako? Jeste. A što to da radiš? Mislim, čemu služi? Nema više, samo kažeš ne može više. Evo, a je na 20 razlike okej? Okay. Ma na 20 razlike puštaš nekog juniora, sad ću ubaći ono Kostić i kažeš sino izvoli. Pa znaš šta dobiješ? Ti na 20 razlike možeš da ni podaštavaš tog igrača koji je profesionalac, jel tako? Niko od nas nije voleo da uđe na 20 razlike. Prvi put u igru. Ne, ali eto taj Gillespie. Je li za njega bolje da uđe ili da se... Ništa nije, za njega ništa on ne ali znači. Ali prema tome on ne treba da igra do kraja sezone ni jedan minut. Recimo, osim ako se neko ne povredi, jel tako? To je rotacija 7-8, oni recimo... Tako je, ne mora, tako je, svema ko ima... A onda neko ćemo ima mi prvi da pitamo, pa što ste ga dobili, koga ja je platio? Ja ništa neću pitati. Pitaće ovde naši. To naši će pitati, ali mora da se zna ko šta kako. I da se razumemo, 12 igrača, znaš, ova era donosi da moraju da igraju svi. Prethodne decenije nisu donosile da svi igraju.
Pa se igralo sa šest igrača. Kako ne, bro? Jednostavno, ako intenzit je takav, ti mora proširiš, ali ne moraš da proširuješ besmisleno, ne moraš da baš sad svi moraju... Iglo su pionirali 3 na 5 ili 3 na 4, kako beš ono, da, može tako. A s druge strane, Zvezda je odigrala protiv Virtusa, baš zato što je bio fokus na određenim igračima i nije bilo mnogo probe. Nema više probe. Odavno više nema probe. Ja odavno više ne bi probao. Nemam šta da probam. Jel miš da može neko da iznenadi danas? Jel miš da može da desi nešto nisi video do sada? Jel misliš da će neko da napravi utakmicu kako kažeš, pa je li moguće? Pa Gillespie je to već uradio, tako? Ne može da ponovi utakmicu protiv Partizana. Prosto neće se nikad desiti. I to je to, okej. Okay. I šta se uradilo? Bio Gillespie, uradio to, pamtimo po tome što je dobio, što je Zvezda dobila u tom trenutku. Sedi, sine, jer ne valja. Slažem se, ali da nismo možda i previše kritički nastrojeni u smislu, i da li samo govorimo o stavu, zato što ipak nije Mega neki levi tim, Mega je pobedila Partizan, naprotiv. Mega su klinci koji su došli da se dokazuju u arenu, tako je. A pritom imaš stvarno opravdanje, ovaj dečko jadan sa onim flasterom preko glave ima operaciju, ne igrati Topić koji treba ti igra, Teodosić je sigurno rovit, dakle imaš još nekoliko čak igrača, čak ne mora ni Teod igra. Ne mora. Ne ali mora. Jesi danas vidio tu malodušnost? Kod nekih, nezainteresovanost ili nešto? Naravno, da prođe utakmica. Ili hoćeš nešto da dokažeš? Evo, ja bih dokazao ovako. Imamo reprezentativca Slovenije, je li tako? Izvoli. Evo ti ga Plavšić preko puta, neki potencijalni. Izvoli. Igri. Nemam problem da on igra. On je jedan od skupljih igrača, on je jedan od igrača sa ozbiljnim renomeom, je li tako, evropskim. Igra u ozbiljnim klubima, evo si. Ne Gillespie da rešava, ti reši. Izgubi, okej. Okay. Ali moramo probamo sa najboljim. Ne može najbolji, ne mogu najbolji i najskuplji da sede na klupi. Smart, ovo je idealna utakmica za njega. On bi se nadigrao. Čudi me da nije u sastavu. Ali ajde sad, nema veze. Tako da, ja bih po cenu da pobedim, učinio sve da pobedim. Uopšte me ne bi zanimalo ništa, nikome šta pita, samo hoću da piše 90-89. I moja misija je ispunjena. I uđem i kažem šta ne valja. I kažem svima koji nisu igrali zašto. Tako sam... Jel to nema ni veze sa zakucanom pozicijom Zvezde na prvom mestu na tabeli? Jel oni sebi mogu da daju oduška u jednom ovakvom meču? A već su dali u Podgorici kada su, da kažem, počinjeni 20. Znam, ali šta znači dati odušak? Šta to znači? To znači da smo toliko iscrpljeni, da smo se toliko smolili što je ligaška sezona propala, ovde smo ABA ligu bar zacementirali, pa može da nam se omakne. Znam da to nije sportski, da to nije odnos prema sportu kakav treba, ali generalno ovo nije poraz koji boli. To hoću da kažem. Boli u smislu, nije prijatno ako je na ABA ligi sve manje i manje navijača, tek će ih biti malo, tako? Zvezda ne može da očekuje sada do kraja sezone, pa čekaju u play-offu da dođe. Pa zato, znači ti treba da igraš ovde utakmicu u kojem ćeš kažeš hvala što ste došli, dođete i sledeći put. Ali koji se ishod očekuje protiv Reala? Kako je moguće od sjaja do očaja? Kako je moguće da odigraš jednu utakmicu protiv Virtusa? Ok, ona se lomi. U momentu kad Tobi daje trojku i kad Teo daje trojku, to lomi utakmicu. Ali su je prelomili. I onda dođe utakmica da ti u igri 1 na 1 si stalno inferior. Nevjerovatno. Nema dva čoveka koje su čuvala u 1 na 1 igri svoje protivnike. Pritom opet majestralni bolom, i svaka mu čast, mislim, toliko nismo očekili od čoveka, u smislu sve je stizao, prvo poluvreme je njegov. Da. Nesam. Ono što bih ja volio je da ipak malo skrenemo pažnju i da pohvalimo Megu, zato što ti momci su zaista... Naravno, nisu ovi izgubili... znali smo da kritikujemo u prošlosti kako oni možda nemaju pravi odnos prema nečemu, kako nisu željni pobeda. Ja pretpostavljam da će jako brzo da se desi ta opcija, da će neki od igrača da odu u Ameriku na treninge, kao što to obično biva u aprilu, krajem aprila, početkom maja. Tako da ovo je možda bila jedina šansa za neke možda u karijeri da igraju protiv Zvezde u areni i svakim čast. Kuzma je taj koji je često pričao, ja nisam imao priliku da to doživim na taj način, zato što kod nas na koleđu, gde mogu da kažem da sam igrao jedino ozbiljno, je kada si ti treća ili četvrta godina pa ti dođe freshman, to ipak nije tolika razlika u smislu godina, dakle, još sam ja otišao sam kasnije, dakle, nije to da li neko ima 19, neko 22, pa je to, ne znam, sada nešto što pravi razliku. Odnos prema njima je drugačiji, pokušavaš onako malo i da ih omalovažiš, da bi ih podigao i uvek kao freshman, prolaziš kroz neke faze.
ali ono što je Kuzma pričao za recimo Radmanovića, Pavlovića i te neke mlade igrače koji se pojave na treningu i ti vidiš, sam kažeš da su neverovatnih fizičkih prizbilcija sve. Ja razmišljam kako ekipama koji igraju protiv Megi koji imaju 12 takvih protiv sebe. Jel tu je taj Plavšić najstariji? To su zaista klinci, ti nikad vidiš. Oni su fizički su viši, a mislim da su oni u proseku značajno viši. Oni su jako brzi, oni zato su kažem, sposobni. Zato kažem, možda je to kad kažeš jedan na jedan, nevjerojatno možda bude faktor iznenađenja, igralo se protiv Mega, znaš ko je Mega, ali nevjerojatno da je to kao lako sačuvati kao klinci neki, bro. Oni jela kada raši one ruke, ono je nevjerojatno. Znaš, ovaj Plavšić isto fizički ima taj neki moment. Znači, neću da kažem sada da je Zvezda, ovaj, da je očas, da je toliko lako sačuvati Megu kao jedan na jedan. Te Đurišić prema meni, prema mom mišljenju, napreduje sve više i više iz nedelje u nedelju. On je nekako sve brži, sve pokretljiviji, možda zato što dugo nije bio povređen kao prošle sezone, ali on kad krene na koš, to zaista vidiš, koliko Topić, vidiš neku brzinu kod kojih ovih staraca nema. Sve to stoji, sve to mogu da prihvatim, ali u tom kontekstu onda mogu da prihvatim da faktički u Euroligi teško možeš sačuvaš bilo koga u 1 na 1, sve su to dobri igrači, ili tako? Nije to baš tako. Znači, postoji način, postoji i slaba strana. Ne mogu da napadaju i u desno i u levo isto. Jebi, ne kažem da su neodbranjivi, samo kažem da nije baš lako. Upravo, ne kažem da je lako. Taj talent koji imaju, tako, i pritom svaki promašaj on jedino skok. Yes, yes. Znači, nema spora. To je neverovatna želja. Ima valjda i za to leka. Ili nema. Pa onda kako imaju ovoliko poraza, majko? Ako nema, da onda mega da gura u Euroligu. Da promeniš pa da idu. Tako da, ovaj... Sretali smo takve timove, sretali smo takve igrače i u prošlosti nije ovo ništa neočekivano novo, ali prosto držiš do sebe i jednostavno ne želiš da izgubiš. Mislim da je ovde bilo malo igrača koji ne žele da izgube, mislim da je nervoza posle utakmice prisutna, bezrazložno, zato što mislim da je moglo da se završi drugačije, makar je tih 30-ak minuta nagoveštavalo drugačije, ne zbog toga što će Zvezda upisati pobedu pa nešto postići, mada evo otvara se Megi, što je divno, da bude i peta čak i da napadne Cedevita Olimpiju, što možda i kada bih birao protivnika, možda bih birao baš da. Njih ovaj, da nagazim, tako da vrlo interesantna završnica, potpuno zaslužena pobeda Megi, nema tu šta. Videla se želja, videlo se da trener komanduje od prvog sekunda kogde šta namešta igrače i sve to oni prate ili ne prate. Da prate više, to, za to je potrebno veće iskustvo. Bilo je tu neki grešaka koje su proizvod želje, ne proizvod neko je teo se igra ili šali. Ali, kažem, sa aspekta tima koji želi da bude, da dominira, koji želi da pokaže da su tu kvalitetni igrači koji su pre svega, ono što upada u oči, uvijek će upadati u oči, skupo plaćeni, oni moraju da potvrde to. Prosto onda postojiš jedno banalno pitanje, pa čekaj, ovo je jeftiniji, što nije on tu umjesto ovog. Tako da, i onda moraš odgovoraš na pitanja na koja ne bi morao odgovoraš, da se ova utakmica završila jedan poen za Zvezdu i onda ti sve lakše u životu. Ima mnogo pitanja i jedini način da prođemo bar deo je da odgovaramo brzo. Ajde. Tako da skakćemo sa teme na temu. Ja moram prvo da kažem da je Derek Delboy ovde, nadimak momka koji je poslao neke poruke, sad mi je pobeglo. A to me asocijalo da se zahvalim onome koje je ovde u jednom trenutku preporučio, i znate da sam ja kukao kako ne mogu mučki da se gledaju nigde, onaj koji je preporučio kanal HH, ne znam da li je to jedan ili drugi provider, ja ga imam na SBB-u, ono je najbolji kanal svih vremena, da se razumemo. Dakle, ne samo zato što su mučki tu, nego zato što se pušta Alo Alo, zato što se pušta Crna Guja, uživam kada sednem i gledam mučke, od kada sam dobio tu informaciju. Ne mogu da sednem i da ogledam celu epizodu, zato što jednostavno raspored i program takav dnevno da ne može da se ogleda, ali tih 5-10 minuta kada uključim Delboja i Rodnija i njihov taj odnos i onaj stan koji podsjeća na naš stan koji smo imali, to neko siromaštvo, ali neka zajednica, to je nešto što mene, pritom znam svaku repliku, ali uživam s tim i moja ćera isto sad počela da nešto sam joj objasnio par puta, pa je kao zanimljivo. Tako da onaj koji je preporučio, haha, ako ima dokaz da je to taj dobija šta god hoćete. Ljudi, da vam prenesemo nešto o čemu pričamo ovih dana, vrlo brzo ćemo izaći sa konkretnim informacijama šta, kako i gde. Želimo da se družimo sa vama na 300. podcast. Biće nekoliko punktova gde ćemo se družiti, ali sad već možemo da kažemo da će glavno druženje biti krajem aprila u tržnom centru galerija na terenu iznad Dunk Shopa.
To je Teren Dunk Shopa, Ultra stoji iza toga, tako da ono što smo radili prošle godine na Adi, sada će biti vamo sa zaista zanimljivim nagradama. Svako ko dođe će dobiti nešto što je nama mnogo drago, ali nam je mnogo draže da dođete da se družimo. Napravit ćemo i neke majice, opet ćemo imati neke dresove, opet ćemo imati silne neke akcije. Dakle, planirajte, verovatno poslednji vikend aprila, to će biti kada je naš 300. podcast i u tim silnim akcijama glavno će biti, dakle, druženje sa vama na terenu Dunk Shopa, Tržni centar galerije u Beogradu, tako da očekujemo vas, vi koji ste pitali iz inostranstva kad ćemo, šta ćemo, eto, taman će tada krenu praznici, pa želimo da se vidimo i da pričamo. Kuzma, piti koliko ti znači uloga u Žigosanima? Bilo je jedno veliko iskustvo, zaista. To ne mogu da odgovorim kratko, pa ću pokušati da odgovorim kratko. Šta sam pitao kojima? Divno je bilo, zato što su nevjerojatno predosetljivi bili. Dobili smo i nekoliko rečenica da kažemo, što niko od nas nije očekivao. Mislim da ćemo se pojim onako u pozadini. Divno zato što sam upoznao neke nove ljude iz sveta filma. Direktor Danilo Bećković, vrlo, vrlo, vrlo prijatan tip koji je sve to onako sveo da nemaš neku naročitu tremu i desilo mi se nešto sa tog drugog snimanja koje mi onako bilo ostalo upečatljivo, pa sam se posle malo i raspitao čemu se radi. Šovagović, ja ne znam kako se zove taj glumac, što glumi oca ovog našeg. Kako se preziva, kako se zove, ne znaš? Da. Pa ću da nađem. Filip. Filip Šovagović, da. I došli smo na snimanje, on i sada, ne znam, nikad nisam jedan čovjeka, upoznajem se i treba probamo tekst. Ej, ja probam tekst, mislim, onako nadrealno, poprilično, ali vrlo zanimljivo. I tu mi sad izgovorimo kako ćemo to da... I ja izgovorim i iz režije kažu, odlično, tonska proba. Znači, snimili smo sasvim pristojno kako sve to izgleda. I znam da sam ostao s njim na terenu i on kaže, izvinite, a vi niste glumac? I ja kažem, ne. On kaže, jer verovatno je mislio da će ostati s ovim bolidom tri dana da snimaju jednu scenu. Ispostavlja se da mnogi imaju veću tremu nego što sam ja imao. Meni je to bilo super zanimljivo i simpatično i ispalo dobro. I ono što mi je najdraže, dao sam te neke sugestije da bi momci u kolicima bili u prvom planu i u jednom i u drugom slučaju su dozvolili da se to cela priča proširi, da oni imaju neku svoju repliku u filmu, što je ispalo fenomenalno. Gandhi, šta misliš ko osvaja Euroligu? Pitanje za Gandija. Leva ruka Partizan, desna ruka Crvena zvezda, gore prst neko treći. Euroligu. Da. Kad se to igra? Je li to petkom? Da objasnimo prvo šta i kako je. Gandhi se bavi svojim sada. Odbio sam ovu opklad od 50 evra. Dobro. Gandhi kaže. Gandhi kaže Real, tako da stavljate sve pare na Real. Sve se, znači, zadužujte se i sve gruvite na Real. Imaćete vratno kod 1-0-0, s obzirom na to da je Real zaista glavni favorit. Idemo dalje sa pitanjima. A evo ga ovde, nude ti da oni kažu Panata. Dobro. Kaže mi žena danas, daj da se kladim na Megu, kvota 13. I on kaže, ma nemoj, neko je ovde napisao da je naplatio na Megi. Ili ti Mezi. Vidim da komentarište i naše u futbolu, ne bih trošio zaista na to što se desilo na Kipru, malo sam ispratio utakmicu i sad mi je žao što sam uopšte pratio. Čestitke reprezentaciji Srbije. Ako možemo to preskočimo. Da. Brakus na Facebooku piše, ali može da se ne ide na evropsko prvenstvo i ako se kvalifikuje. Dobro, dobro. Piti ovde koliko će Englezi da nam daju, promakle su mi... Ko? Englezi? Ma de, oni stvarno ništa nikad ne odigraju. Oni nam neće ništa dati. Oni će biti gori od nas. Eto ti. Kažu ovde da je čudno bez mog kašlja. Hvala, dosta je bilo drugari, šta da vam kažem. 6 meseci je kašlja. Nemojte što kašalj, više, ko Boga vas... Kašlj kod Kuzme traje 3 dana, ali se on iskašlje baš ovo, a kod mene onako stihijski. Tinja mesecima je. Da. Idemo dalje. Imaš neko pitanje ili to? Koliko ima pitanja? Ne da imam pitanja, nego ne možeš da veruješ. Ali ajde Kuzma, ono što je Deki Tomović naš zatražio, da se vratimo malo na Virtus. Ajde. Da prokomentarišemo to, zato što smo činjenica ostali dužni.
Izuzetna utakmica, zaista sam uživao, tih 12-13 hiljada ljudi koje je bilo, pretilo je stvarno da će biti prazno. Međutim, popunila se bila je fenomenalna atmosfera, jer su igrači nagradili, u stvari, gledalce jednom predstavom. Kad vidiš 30 asistencija, a mi često pričamo o tome koliko je stvar afiniteta, šta ti se dopada u košarci, i ja mogu da prihvatim raznorazne stilove igre, ali ovo je nešto u čemu uživam. E, zaista je tako bilo. Naročito, kažem, taj preokret koji donose Tobi i Teodosić, i uopšte Teodosić koji je zaista izmislio neke koševe koje je mnogo lakše dati nego promašiti, jer samo treba da se okreneš ka košu. Prema tome, čak i da nisi košarkaš, jednostavno, mislim da bi poentirao. Tako da, nagoveštavalo je da se da će to biti jedna sad serija utakmica, vratio se Teo i sve to što je išlo, međutim već na prvom stepeniku ništa od toga. Kažeš, ne boli, ali meni ne, ja se ne bi osjećao prijatno da sam u toj slačionici, ništa mi ne bi prijalo, ne bih uopšte mogao da funkcionišem neko vreme dok ne sagledam zašto je do toga došlo. I ako smo nekada, a opet se vraćam na nešto što više ne postoji. Ako smo nekada to rešavali mi u okviru slačionice, znaš koliko puta su izlazili treneri i samo kažu rešite to, i ti reši i kažeš sve šta misliš i kažeš sve u lice i uopšte nije problem. Odsustvo toga je ova činjenica da oni svi su ultra profesionalni, svi su sami u sobama, i pitanje da li oni pričaju na tu temu i da li će sad svi gledaju Tea koji može nešto da kaže, a ovi drugi neće jer niko ne sme i tako dalje. Tako da, žao mi je što je ovako izdanje bilo. Uvek nemam problem da neko pobedi ako igra bolje, ali mislim da uz dobru igru Megije, ovo je bilo još jedno loše izdanje Zvezde, i sad ulazi se u završnicu koja mora da bude konkretnija. Svi to očekuju, jedino ako stvarno misle da će se prošetati kroz ovaj deo sa tim oscilacijama u igri. Bojim se da neće. Kuzma, ajde kratko sad, stvarno skačemo s teme na temu. Koliko je bitno to sa sobama? Meni je bilo strašno bitno. Jeste uglavnom bili po dvojice? Da. Nije moglo nikad trojica. Jeste birali? Da. I znalo se. Sami se da govorite. Znalo, pa da, znalo se. I onda se desilo da tokom cele sezone budeš Cimer s nekim. Tako je. Znači, s Radnijom si bio Cimer uglavnom tokom perioda budućnosti. Tako je. Sa Cimbom tokom perioda Bebanci. Tako je. Ili imaš neko ko ti se tako izdvojio pa da ste... Glišović je bio moj cimer godinama u Beočinu, gde god smo išli zajedno, znači gde god gostujemo zajedno. Živjeli smo zajedno, kad smo imali dva stana, živjeli smo u jednom, spavali jedan kod drugog. Dakle, to je nešto što čime gradiš, taj neki odnos. Ne mora nužno da se svi mi družimo i da se volimo i da se ne znam šta, ali smo se strahovito poštovali, i zaista kažem, ja to kad pričam kao privilegiju, i ne foliram kad to kažem, jednostavno imao sam zaista zadovoljstvo da radim pre svega sa pametnim igračima, sa pametnim trenerima, sa posvećenim. Bilo je tu i tamo, znaš, izleti neko, pa ili je otišao, ili je manje igrao, ili se nije uklopio, ali kažem, rešavali smo te neke probleme na terenu, unutar nas, ako su bili rešivi, a pristup igri, evo, ja ne mogu da setim utakmice u kojoj bi upro prstom u nekoga, da mogu sveti mnogo utakmice, kažem, on nije hteo. Jednostavno te tera te to zajedništvo. Ne možeš ti da izigravaš neku Zvezdu i neko ludilo, samo nestaneš. Nestaneš iz ekipe i igra druga ekipa. I taj koji uđe iskoristi to i cepom. Tako da, mislim da iz tog razloga budućnost imala toliko uspeha, mislim da smo bili zaista jedna kaznena ekspedicija, i bilo je zadovoljstvo igrati i u toj ekipi, naravno, kako da ne. Jednostavno, osjećaš se jako dobro. Ne pobediv si. Izgubiš. Dođe Kaltor Majeras, ošašulje nas, ne može nikoga čuva, sednemo, pogledamo se, slegnemo ramenima i kažemo, znaju bolje igre, nema dalje. Nema ono kao šta smo propustili. Ali mi smo dali naš i idemo dalje. Tako, tako idemo dalje. Ne možeš da čim da žališ. Ne, apsolutno ne. I ja mislim da je lepota u tom da nemam... Da li sam mogao budem bolji? Mogao sam budem bolji da sam više trenirao. Mogao sam budem bolji da sam počeo ranije. Mogao da budem, nađem 100 razloga. Ali da li sam bio na utakmici u kojoj sam se... To nisam. Jer sam ispunjen kada uradim to. I nekada sam stvarno jedva sedeo, ne stajao, jedva sedeo posle utakmice od potrošnje. I znaš koje je to zadovoljstvo kad pobediš. Ej, daš 2 poena, 3 poena, nema veze. Ali si se rasturio i kažeš, ej bre, ja sam ovde dao svojih 106%. Ali ostalo mu je malo snage i za ovih 6000 podcasta koje radimo nedeljno. Jest, da, malo je preteklo. Iako je konstantno negativan i konstantno sad ono što je tamo dao sve pozitivno. Nemoj sad zaspi me. Sad, o.
Sad vidih snimak šut Lazarevića, vidim da ovde tražite da prokomentarišemo to. Ljudi, ja stvarno ne bih... Dešava se, da tako uzme. Ne. Nekada istizne lopta. Oni vidim da je hteo da je podigne zato što mu je ovaj krenuo da se zaleće sa rukom. Nema opravdanja možda, a možda... Ne znam. Jeste, se desi stvarno, ali da te, pazi, ono treba da bude znači i u stranu i omaneš na sve mogući način. Imaš dva besmislena momenta. Jedan je taj šut koji je stvarno bio šut, a drugi je kada je mali Miljanović teo da iznudi faul. Jesi vidio ono taj? Sa Teo. Kuku, lele, pogodio je. Teo jedan pada, znači ne zna da nas deo. A ovaj pogađa... Da, preko. Pa pogađa semafor. Da, preko semafor, preko tabla, ne znaš šta je gluplje. Naravno da je nedopustivo, dešava se da imaš loš šut, dešava se da ti neko iskoči i... Ali ovde nema ono kao isli, znaš, ono kao... Pa to smo radili godinama, kao, znaš, jao, kako je klizava. Ljudi, da vas pozovem da lajkujete i da vas pozovem da se subscribe-ujete. Sad ćemo da imamo i mi na koliko da smo ovo. Da mi da prekidamo ovo da. Ili... U svakom slučaju, fali nam još jako malo da dođemo do 38.000, što je jako lepa cifra. A što je tebi jako malo, na primjer? Je li ti 79 jako malo? 79 mi je malo. A, onda je jako malo. Ili koga je? 21, a? 21, da. 79 od vas koji niste subscribe-ovani, vas gledam. Znači ti, Burazeru, koji si sada na kauču, žena zaspala, dete zaspalo, tako je. Kuca pored tebe, uloguj a ti se sa ženom naloga i lajkuj. Idemo dalje. Luka, dobro, vidim da komentarišete ovde ove mečeve koje sam ja komentarisao, gde su Kulame i nešto ranije one i McVay pogodili nevjerojatne šuteve za pobedu. Nekako se namestilo da zaista dva takva meča u jednom danu. I onda sam uveče radio College Perdue, koji je, znaš Kuzma, pratiš uopšte, imaš li ikakvu... Znam, Perdue. Ne, ali bez zezanja. Saša Stefanović, naš gost, koji je igrao za Boilermakers-e, za proizvođače Boilera, je, oni su sada glavni favoriti. I igrači s koji su, odnosno Zek Idi konkretno koji je igrao sa njim, ti je sada bog i batina tamo. Onaj o kojem je pričao. Jedan od onih koji im je pričao, da, dakle oni... Da, i oni su bili jako interesantni ovaj, i u tom tad, periodu. Tako periodu, igrali tako su, je. Da, na Final igrali Fouru, su, igrali, odnosno igrali su, da li su i 16, gde su bili, u svakom slučaju, sada ovo kako gruvaju i taj duel Gonzaga i Perdue zaista jedan spektakl na tom nivou. Igra se u Detroitu, igra se u četvrtak, tako da gledajte to na Sport klubu, zato što ćete vidjeti i Pavla Stošića, vidjet ćete recimo i Luku Krajinovića, momka koji iz regiona koji igra za Gonzagu, ne znam koliko ćemo ih vidjeti u igri, ali ovaj Ike protiv Idija, ima zaista šta da se vidi ko voli college košarku, ali pišite nam, kasnije ćemo da imamo anketu, da li bi želi da malo više pričamo o tome, ili ako nečemu mogu da pričam, mogu o tome, tamo kad Kuzma zaspi. A ja mogu nervozno zaspim odmah. Jel manje od 79? Da li ovaj moj apel... Garantovan se neko odjavio. Da li ovaj se od subscribe-ova što leži na kauču? 77. Opa, bato, to apel, su ta dvojica. Apel urodio plod. Hvala vam o bomba. Sad ne morate više. Idemo dalje. Kuzma. Ajmo. Kaže, na kom je broju taj kanal? Taj kanal ti je kada odeš na zabavni, pa onda hahaha, ne znam koji je, hahaha se zove, ili haha, ne znam koji je broj, ali provjerit ću, zato što ga ja tražim drugim putem. Gandi, nešto se smeškaš. A čemu priča? Gandi razgovara sa nekom ženskom osobom u live-u i snima se, priznaj Gandi. Šalimo se malo. Kuzma, komentar na Plavšića, kažu, ajde već si prokomentarisao. Rekao sam, da, evo, baš sam obratio pažnju apropo onih pisanja. Energija je dobra. Njegov pristup je dobar, njegova neustrašivost. Kako ti izgleda fizički? Fizički izgleda poprilično dobro. Baš u plejadi tih igrača koje sam spomenuo, čak možda i dominantniji od njih, stariji od njih u krajnjem slučaju, prošao je taj univerzitet. Koji je univerzitet bio, znaš? Da, na KLSU, ili tako? Ali 4 godine, ili tako? Da. Znači, pun staž ima tamo, izgradio se, odlično igra. Voleo bih da vidim kako izgleda na višem nivou. Žao mi je što Mega igra isključivo ABA ligu, što nema tih evropskih utakmica gde bi možda videli kako izgleda u nekom u nekoj ligi u kojoj ne... Za tenisi. Dobar, ali ne tamo jedan od glavnih univerziteta. Igra u ligi u kojoj se osjeća komfortno, znaš, on sad zna sve protivnike, prošao je sve to, znaš, kad izučava protiv koga igra, sve je to okej. Okay.
kad bi naišao neko ko je malo druga dimenzija u kontaktu, u svemu, da vidimo kako će se snaći. Međutim, deluje kao vrlo vredan igrač. Ne znam kakve su mu radne navike, ali ako je prolazio to sve i izdržao da bude na koleđu, cenim da je kvalitetno, kvalitetan za, za, za saradnju. I ajde da vidimo, zašto da ne, mislim... ima odlično telo, dobro se kreće i kažem, vrlo jedan lep pristup utakmici, a pritom i ne deluje da glumi neko ludilo, sad on kao Plavšić, pa sad naš kao nešto se dešava, nego jednostavno samo cepa igra. Meni deluje da je napredovao ove sezone. Sigur. Na početku godine imao jedan period kada je izgledalo kao vidi kako se ovaj momak razlikuje, ali, jedno, ali isto na tom početku sezone nekako delovalo nekim mečima i onda nije opušten. Međutim, Kuzma, da li igrači poput njega i Đurišića imaju mesto u Zvezdi sledećeg godine, recimo. I koje je mesto, ako ima mesto? Sad si ti, recimo, GM i sad ti dobiješ i pritom ih poznaješ, ali dobiješ priliku da ih ponovo gledaš na nekim snimcima. Gde ih vidiš? Ako ih vidiš? Zavisi šta hoćem. Ja sam GM, ali zavisi šta hoću. A hoćemo ovo što Zvezda trenutno hoće. Hoće da bude konkurentno u Euroligi sa akcentom ako može na domaćim igračima. Dakle, ovo što je sad trenutno. Ali ipak stranci su stranci, pa dolazi, plaćaš, nema šta. Mislim da je manjak domaćih igrača u Zvezdi. Trenutno. Tako, koliko ih ima? Pa ima ih 9. Domaćih? Pa mislim kad ih sve sabereš. Ne, kad saberem sa Topićem i sa svim. Da, ali oni koji igraju trenutno. Topić je došao. Dakle, on je došao, nije bio na početku sezone. I mislim da, da u tom segmentu apsolutno... Evo viš, moram da se prebacim, da kažem, da konstatujem koliko Ilić pruži jednu pristojnu partiju protiv Virtusa, ali tako? Jel on trebalo dobije tu šansu ranije? Pa, upravo to. Pitam šta se hoće. Dakle, Ilić nije... Znaš, duboko sam ubeđen da je Dobrić godinu dana ranije dobio sve one šanse koje je dobio, da bi on bio još bolji. A mislim da su zakasnili. Tako se bojim da Ilić... Da je moglo ovo ranije. Kažeš, ok, on igra. Zašto? Zato što smo mi tako rešili. I on cepa. I ja mislim da on svojim pristupom na parketu apsolutno daje sve što može, da. I ako pogledamo početak sezone i sada, deluje mi da on sad tačno zna šta radi, u čemu je dovoljno siguran. On uzima šuteve, ne više razmišljam šta će o radim. Jel vidiš veliku razliku odnosno prošle godine? Tako, tako. I mislim da je negde shvatio da koristi svu tu minutažu u najboljem mogućem smislu. Skokovi, odbrana, zakucavanja, sve to on jako pristojno radi. Još kad se oslobodi za neke stvari koje može, koje sigurno može da napreduje, e tu ti sad potreba malo rutina. Znaš ono što pričamo, kako ti daš koš koji je najsigurniji, koji je tvoj zaštitni znak. Jesi primio dole, okrenuo se i šutno polu horu, nemam problem. Ajde imamo kako to izgleda. Tako da, u toj konstelaciji stvarno bih redukovao broj stranih igrača, u smislu da bih se potrudio dovedem tri nenormalne igrača. Tri, ne više. A onda sa dvojicom punio to nešto što mi nedostaje. Tek kad otkrijem šta mi nedostaje. Tako da, ako me pitaš u nekom razmišljenju ko će ostajati i ko bi mogao dođe od domaćih igrača, apsolutno ih vidim tu sa definitivno nečim što nije potrebno, a to je najavljivati gde će Zvezda da završa. To, zašto mislim da nije potrebno? Zato što ako kreneš sa 5-0 sezonu, svima će biti jasno da su ti ambicije najviše. Ako kreneš sa 0-5, kažeš ok, razvijamo igrače, imamo tu strategiju. Ne moraš nikom ništa da obećavaš, niti mislim da je to u košarci moguće. Definitivno ova sezona to pokazuje. A pokazuje sa aspekta finansijskih, ni sa jednih drugih. Ništa Zvezda nije bolja ili lošija iz onog perioda kad su igrali Bentil, Holland i ovaj. Da, čak naprotiv, rezultat je bio bolji, a trebalo je da ovo izgleda drugačije, međutim ne poklope se neke stvari i zato ne treba ništa prejudicirati. Ali bih volao da vidim te momke, zato što mislim da im je potrebno još nešto da bi bili još bolji. I da poprave odbranu, i da poprave neku rutinu, i da ih vidimo na višem nivou. Ali ih vidim. U svakom smislu. Pa dobro, kad postaneš sada GM... To... Sutra kad postane GM. Šta mi se nije dopalo kod ovoga, kod malog... Miljanović. Ne Miljanović, kako zove sad, što si mi spomenuo, stavim mozak. Ne Plavšić, Đurišić. Nego Đurišić. Šta mi sam, jedina stvar koja mi se nije dopala, to je bilo da sam promislio da li ima taj, tu neku dozu malodušnosti. Znaš da je bilo par utakmica na početku sezone, on promaši nešto, napravi fenomenalno, lopta ne uđe, dešava se i on ostane uz
uz konstrukciju, ma čoveče, trči nazad, to mu je, to mu je često, ali to ono Dobrićevsko, ono... ono to, tako je, to moraš da imaš. Znači ono time, kukanje zbog... Da, nema toga, bre, promašio si, cepaj nazad, odbrani i svi smo zaboravili da si, da si ti promašio. Ko će, to nije greška u košarci, a ovo je više vidljivo nego taj promašaj. Jer će svako prokomentarisati, čekaj bre čoveče, što se nisi vratio, a to što si promašio, hej, jevi. Đuriša, nadam se da slušaš, ovo Đuriša... ti je savjet koji menja sve. Tako je. Ali stvarno, dečko izgleda sve bolje i bolje, napredovo je nevjerovatno. Sve, ima mentalni sklop sportiste, očigledno, da su mu to usadili roditelji. Samo nema malodušnost, samo nema padam. U odnosu na ono što je bilo pre dve godine, kada je igrao onaj Next Generation turnir u Beogradu, kada je bio MVP, zaista... toliko očigleda napredak, što mi je, kažem, kod nekih igrača Mege, uglavnom ovih mlađih, prosto je nevjerovatno da u jednoj sezoni ti vidiš da neko tako napreduje. To nije kao u Zvezdi sada neko u formi, ili u Zvezdi Partizanu, neko u formi pa nije u formi, nego ti vidiš kako jedan dečko koji je ranije imao 19 godina, 2 meseca, sad ima 19 godina i 9 meseci, i kako on čak i fizički napredovao, kako stekao neko iskustvo, kako to sve deluje, baš lepo je pratiti njihov razvoj, u bukvalnom smislu. Tako da, samo maštam i verujem da bi svima bilo interesantno šta bi se desilo da recimo ova ekipa Mege ostane na okupu još 3 godine. Jel bi oni uzeli ABA ligu? Ali da recimo se pojačuješ nekim mlađim. Pa da je tako. Sad, vidi, ja mislim da jedina stvar koju bih ja promenio da me iko pita, što bi dobio neka 2-3 igrača ozbiljno dobra na zalasku karijere. Kao što je bio sranije sa Bobijem, tako sa Tepićem, sa Gagijem, sa Beličkovićem. I znali su čemu služu, tako je. Znaš, Bivaličković u Megi, nemoj se. Ja sam bio klinac kad je Slobodan Nikolić došao u OKH Beograd. Ja brži 4 puta, skočni 18 puta. Sve je nam... Jeba, to me sačuo jedan i jedan. Zna kako se kreće, zna da čita. Zna gde si jači, zna gde si slabiji, znači sam prosto... I sam tim tebe čini bolje. Tebe čini bolje, tako. I ti onda shvatiš, čekaj, ne mogu prođem više čoveka koji je sporiji od mene. Ma neverovatno kako se postavlja. Da, da. Pročita, ti primaš loptu i već vidiš, ej, nema nikoga da te zaustavi. Ma kakvi, evo ga, on tamo stoji. To ubrzava razvoj igrača. To na svakom treningu znači. Čak i da te oštema neko, samo te lupi da shvatiš kako lupa taj. Lukas, si li gledao JJ Redika i podcast sa LeBronom, kad počne priča o igri, kao da Kuzmu slušam, koliko ga nerviraju, kaže glupi napadi posle timeouta i glupa preuzimanja. Molim te, pročitaj Kuzmi. LeBron pa Kuzma. Kuzma pa LeBron. Njemu je sad prvi podcast. Sad je velika debata goat. Ljudi, ali nema ovaj, ko nema podcast. Tako da, mnogo je lepo i moram više da ih slušam. Prvi, moram češće da slušam te američke podcaste, zato što zaista postoje zanimljive stvari kada ti Kuzmini savremenici, tako ko što Kuzma priča ovde u Winston Juba ligi, pa se oni vrati 90. na 90. u NBA ligi. Ne znam da li ste slušali Briana Shawa, koga ja zaista poštujem, ono, odrastao sam tako da mi on bio jedan od omiljenih igrača, zato što je onako čutao, radio i uvek radio sve što treba. I govorio je o onoj situaciji između PJ Kalisima i Latrela Sprivala, kada ga je Sprival davio, pretpostavljam da svi koji malo prate da znaju da se to desilo, pa je onda rekao, ne znam da li znaš to. Dakle, znači, ti voliš te ekstremne situacije, ali Latrell Sprivel, koji je igrao tada za Golden State, bio neka možda 4-5 godina u svojoj NBA karijeri, jedan od boljih napadača, rekli su mu, maltretirao ga je trener koji je kao na terenu, jesi imao to da je trener na terenu gad, a van terena kao najveći stepajtos. Jel kod Mute bila ta razlika na terenu svi u PM, a van terena sprdnja i zezanje? Jel to bilo taj ono Dr. Jack ili Mr. Hyde odnos na terenu i van terena da ne može da se poredi? Ne. Ali on, pa šta se on sprdaju na terenu? On je bio kao neki zabavljač. Imali smo, bilo je strašno puno segmenata gde slušaš i upijaš sve to što kaže. Zato što je ta neka lucidnost koju imao i to su, mislim da smo na tome zavideli mahom treneri. Prosto nešto mu padne na pamet i to imao je tu sreću da imao ekipu koja to može da uradi. Zaista, ja, anegdota je vrlo prosta. Mi smo promenili akciju na timeoutu protiv Partizana u finalu, koju 4 napada za redom Partizan nije primetio. Ne ulazim ni ko je skautirao, ni da li je skautirao. Mi smo je samo zvali isto, ali smo igrali potpuno drugačije. I mi smo na taj način, ali smo imali strahovito poverenje u to što radimo. I onda je bilo segmenta, kada smo van terena, kada smo bilo gde, postoji tačno ono kada je samo zajbancija, a imaš one momente od kojih treba izvučeš nešto.
Poslije to sa Mutom se desilo kada sam bio u Kranjskoj Gori, Saša Đorđević je selektor i vrlo neobična anegdota koja govori o tome koliko iz nečega može da proistekne nešto dobro. I nešto crta na tabli. Muta priča neke viceve i svi se smeju, naravno, tu su svi oko stola i odjednom kako Sašina tabla je okrenuta naopako, dakle niko ne može da vidi šta on to upiše i Muta odjednom kaže, što ne stavite ovde četvorku, ovde dvojku? Ni iz čega, ni otkuda. Potpuno suprotno sedi. I Saša ga pogleda i ovako nagne tablu i kaže, misliš o ovoj akciji? On kaže, da. Znači, neverovatno je da oni u tom šaljenju njemu prođe nešto kroz glavu što možda da uradi. I taj moment je bio jedan fenomenalan kada sam, ja sam radio na RTS-u svetsko prvenstvo, kada smo mi odvajali Francuze sa čeone linije, što smo mi radili protiv Ive, protiv Grušanovića i to je, ne mogu kažem, Mutina izmišljotina. A ja sam rekao u prenosu da mi se čini da je ovo delo Mute Nikolića, jer sam prepoznao šta smo mi radili. To je 2014. Da, oni njega pitaju, Vlada Kuzmanović je rekao to, a on kaže, hvala mu, ali kaže, ovo je smislio Aca Nikolić. Znači, naravno da je neko to negde osmislio ranije, ali mi smo to zaista igrali i mi smo demontirali Francuze baš na to, jer je potpuno atipično, jer svi traže pomoć u sredini, a nema pomoći. Svi ti si okrenut na aut i kako zarotiraš, tako si pogubljen. Tako da, mnogo je bilo stvari na koje smo se šalili, ali je bilo mnogo stvari koje smo upijali i shvatali da nas čini bolje. Ovo što se desilo između Kalisima i Latrela Sprivala je da ga je ovaj uzeo na zub, da jednostavno nije volao te, da kažem, repere košarkaše, da je ovaj uvijek išao u treninkama i nije pratio te neki dress code i onda mu Latrela Sprivala rekao, slušaj, pričao sam s agentom, nemoj više da mi kenjaš, znači možete da me kaznite $500 po svakom gostovanju, imamo 40 gostovanja, to je $20,000, nemam problem da mi se to uzme i onda je kao njihov odnos prostao još gori, onda ga je kinjio na nekom treningu i onda je Latrela Sprivala počeo fizički da ga davi. I krenuli su, naravno, treneri jedan i drugi, ovo mi ostale su mušake, bukvalno na vratu i Latrela Sprivala, odnosno dogovor u slačionici, Brian Shaw, dakle, bila je to, da kažem, onako Joe Smith, bila je ta neka stara garda i dogovor je bio da to ne ide u javnost, već da njega klub kazni, da ga svi zajedno kazni na 10 utakmica i kaže kako je došao kući, sve isplivalo, odnosno Kalisimo govorio kako ga ovaj davio i Latrela Sprivala suspendovan cele sezone, kažen $1,000,000 i kada je on imao konferenciju za novinare, ovi njegovi stare Kajla su stali za njega u znak podrške. Do kraja sezone, jedan po jedan, trejdovani, sve, znači bukvalno klub je zaštitio trenera u toj meri da više nije. Čak su oni rekli mladim igračima, nemojte vi da ne biste ispaštali, ali, mislim, ne podržavam davljenje nikoga, a posebno ne trenera. Ali baš kako je Brian Shaw završio to, nije moglo bolje, svaka priča ima dve strane. Dakle, nije ovaj samo... Nego je ovaj nekoliko puta opsovao, ti ovaj si pričao stalno i da, mislim stalno, govorio si nekoliko puta, ne znam da li i koliko puta u podcastu, ali da je pokojni Dejan Milović bio alergičan na te psovke trenera koje su nekako normalno i da je jednom prišao i rekao, molim te, nemoj više, mislim, nema smisla i čovjek je momentalno prestao i niko ništa više nije ni primetio, niti on igrao bolje ili gore, samo jednostavno nije slušao i sve mu odgovaralo. I izmena, i kaže mi i ovo, samo bez psovke, tako da da. O, ima ljudi koji psovki, su... ali porodice i to, ali tako, da, onih, da baš da, onih psovki, na ono jebi ga ne, i... Ne, pa to niko ni ne primeti, da. Ali ovo stvarno ide onako, baš išlo bez veze. Tako da, da, to je Milo je uradio, dobio satisfakciju time što je to prestalo i u krajnjem slučaju ne znam kome to može da prija, tako, nema nikoga da se loži baš nešto na to. Kaže, svaka čast umesto jutarnjeg programa ide Luka i Kuzma. Vidim da piše mnogo vas... Da prelazimo na RTS. Ne, ali svi su... svi imaju ovde... Da su pametni. Ne, ali imaš mnogo koji trenutno je kod njih jutro. Znači, to može da bude samo Kina, Australija i Frki Merki Prki. Kaže, kod mene jutro doručak, niko ne spava, svi vas slušamo. Predivno. Luka, da li misliš da će idi ikada igrati u NBA ligi, ovom je već četvrta godina na koledžu, ako se ne varam. Kažete ovde da mora malo više o March Madnessu, bit će na kraju, ali ćemo baš da pitamo kroz anketu da li želite malo i o tome. Kuzma, ili imaš nešto da kažemo o meču u Virtu Zvezde? Zato što, kažem, ostali smo, da kažem, ljude smo razočali što nismo tad radili to veče, razmišljali smo, bila je situacija i sa Gandijem,
U smislu nije baš bilo lako organizovati se. Stvarno smo imali Kuzma i ja smo pričali o tome da radimo ponedeljak, utorak, Partizan, četvrtak, Partizan, iako Zvezda dobije petak da ostavimo opciju. Međutim, zaista i roviti, i bolesni, i s Gandijem, i jednostavno šta da se radi. Što se te utakmice tiče, dve stvari. Jedna da je onaj Bolomboj stvarno bio odličan i u toj utakmici zaista, mislim, odavno smo počeli pričamo o njemu kao jednom od najboljih igrača i najstandardnijih igrača Zvezde ove sezone. Ustea koji je bio majestralan, onda su svi ovaj, lepše igraju. Nedović je odigrao jednu fantastičnu utakmicu statistički ponovo. On uvijek ima statistički jako dobre utakmice ovoga puta i mnogo konkretnije, ali evo, danas je već to izostalo, a i prethodnu Virtusa nije postojalo, ali onaj utisak koji imam jeste da ljudi imaju još jednu utakmicu, ili tako? Šta? U Euroligi. Da Zvezda igra kod kuće. Jeste. Još jedno, da. Dođite. Dođite jer ne znate šta da očekujete, u smislu možda bude baš spektakularna kao što je bila ova protiv Virtusa. Završava se Euroliga. Nećete dolaziti na Euroligu od sledećeg utorka ili četvrtka, od sledećeg četvrtka ili petka. Pa ko zna do kada? Pa ko zna do kada, tako je. I zato mislim bilo... na Partizan i Zvezdu, ništa da, nije garantovano. Ništa, ne, ne, samo se prekida, regularna sezona gotova. Tako da razmislite još jednom, bez obzira što, ne znam ko je protivnik, Olimpijakos. Mislim da će tu biti spektakularno zato što dolazi Olimpijakos, ali zaista jeste da ima more utakmica, jeste da svaki drugi dan se nešto dešava, ali tih 17 puta, svi vi koji ste kupili pretplatne karte, što da propadnu, dođete, uživate u nečemu, jeste bilo i ovako i onako ove sezone, ali eto, ova utakmica, svi koji su bili, prosto su oduševljeni, jedna divna atmosfera i ne kažem da je neka satisfakcija, ali... Da, posebno zato što Zvezda gostuje Realu i na kraju Efesu, što će biti jedno i drugo jako teško, posebno protiv Reala, ali to protiv Olimpijakosa, eto, znamo i za vezu između navijača, tako da trebalo bi da se to isprati. Zvezda igra još jedan meč u ABA ligi kod kuće, to je studentski centar, i Zvezda u ABA ligi ima još jedno gostovanje Splitu. Stanje na tabeli ABA ligi je trenutno ovako. Dakle, Zvezda posle ovog poraza naravno i dalje prva sa skorom od 20 pobjede i 4 poraza, Partizan drugi 18-6 kao i Budućnost, naravno to u Podgorici će se rešavati. 15-9 ima CDVita Olimpija, Zadar i Mega 14-10, dakle Megi ova pobjeda baš značila, tako i Mega je trenutno da. U najvećem nizu pobjeda. Ima, tako i Mega sad ima dve utakmice, mu kažem lake, jer obično kad Mega pobedi Zvezdu ili Partizan, sledeći Split. Tačno se namješta Split. Da. Tako, a Split, da, ali Split da hoće na osmom mestu. Split. Tako je, a Splitu treba, tako da, a mada je Split izgubio Cibone na domaćem terenu, sve tu nešto nevjerojatno. Što da, mi se Split dopada. I prošle godine, sve su bili osmi. Znaš, dopada mi se što nije ono, Split sad pobedio Cibonu, pa svi rekli, da. E, znali smo da će sad ovdje daju. Naprotiv, nisu dali, pobedili su, tako da, tu se najviše igrao ovaj studentski centar. To je nevjerojatno, ta ekipa je stvarno u jednom trenutku bila hit i evo sad se bore za to neko osmo mesto. Ok, imali su težak zadatak, mada, ajde da spomenemo i tu utakmicu, nismo pričali o njoj. Hoćemo, naravno. Fenomenalni Balša Koprivica, meni je mnogo drago kad pročitam da je odigrao utakmicu tog nivoa. Oba centra, Kaminski i Kabuka. Možda je najbolji utakmica njegov od kada je Partizan. Da. 20 pojena i 8 skoka. Sa mnogo manje minuta, on to iskoristio i to je jedna divna stvar. I kažem, samo to preneti ne u 20 minuta i 20 poena, nego u 7 minuta i jednu sigurnu odbranu, jednu 5 nekih skokova, 4 neka faula, da jednostavno trener može da zna da može da računa na to. Pričat ćemo o Partizanu više na kraju, evo da prokomentarišemo ostale meče ABA ligi, pa ćemo odmah da pređemo i na najavu meča Partizana koja na najavu utakmice koja se igra u četvrtak. FMP pobedio Budućnost, to je ono što je bilo još u četvrtak, pa smo mi pominjali ovde. Kuzma, nećemo da se vraćamo na to, već smo prokomentarisali. Borac Zadar 89-81. Bravo za Borac. Split Cibona, rekli smo u hrvatskom derbiju, Cibona slavila u Splitu 76-83. CDVita Olimpija ubedljava protiv Monara. Monar i Krka, Kuzma, se bore za to, za posljednja ta dva mesta, dakle, da se ne ispadne direktno i da se ide u baraž, gde je tu... Na koji ispada direktno? Posljednji, da. Bez obzira što je proširenje. E, to sad ne znam, pa valjda ne mogu da menjaju to. Ne znam, pitam. Da, ne znam. Igukea, Krka, 90-84. Ako znate, recite nam, je li ispada posljednji sigurno? Ko možda zna. I studentski centar, Partizan, 78
84. Kuzma, ovo što se tiče Igokeje, Krke, Cedevita Olimpije, Monara, tih mečeva, nema šta da komentarišemo, ne, tako ne. Već smo bili, ali što se tiče meča Studentski centar Partizan, Partizan se muči u prvom poluvremenu, Studentski centar vodio, ni na kraju to nije bilo. Odradili su dobar posao, tako je. Nijednu četvrtinu Partizan nije dobio ubedljivo, tako da očigledno da ta ekipa ne leži Partizanu i uvek nekako se namesti da dolaze u nekom nezgodnom trenutku Partizan posle duplo kola, a pred ovu nedelju koja je toliko bitna, tako da znamo šta se desilo i u Superkupu, tako da svakako nekako je mirisalo da bi mogao ponovo Studentski centar da napravi iznenađenje, međutim, eto, Balša Koprivica se zaista istakao, dao tih 20 poena, meni uvek drago kada Panter je odlično odigrao, pogledaj ovaj, koliko drugačiju statistiku ima u krajnjem slučaju. Pritom je počeo sa klupe, tako je. Što mi se čini da u nekim situacijama za njega nije loše, dakle, nije bilo rani prošle sezone, je bilo kao Panter na klupi ili nešto, pa on možda gleda, deluje da utiče na njega. Ovo uopšte nije možda loše da krene na da ne bude u petorci, 16 poena uz odličan procenat šuta iz igre, 6 od 8 za 2, 1 od 2 za 3 i ono što bih opet volao uvijek od njega da vidim više, to su asistencije, ali toga nažalost nije bilo. Avramović je odmarao, istakli su se još Naneli koji je dao 17 poena i to otprilike to, bitno je u suštini, bitno je da su svi igrali. Dakle, najmanju minutažu imao Jaramaz 5 minuta, Kaminski igrao isto manje, ali ovo je, da kažem, bilo je dobar taj neki balans gde su neki bitni igrači igrali manje. Drago mi je da Dovužer ima veću minutažu, nije on to iskoristio na neki bog zna kakav način, opet problemi sa faulovima, mislim da je čak i dao neki izjav u vezi toga, svakako bi trebalo da bude oprezniji. Ovaj Dokins koji je jedini Amerikanac u Studentskom centru, Dokins koji je zaista odličan igrač i meni bilo iznenađenje kako su njega uspeli da dovedu, pošto mislim da nije mnogo jeftin, a Studentski centar znamo da nema neki budžet i da je više akcenat na igračima iz regiona, svaka čast. I on je, to je zanimljivo, jedini koji je bio dvocifren. Dakle, 21 poen imao Dokins, a u ekipi Studentskog centra tri igrača sa 9 poena, Mali Bogavac, Hadži Begović i Ivišić. Kuzma, pošto smo već uveliko ušli u drugi sat, ja bih sada da odmah pređemo na Partizan u Euroligi. Dakle, došli smo i stalno to govorimo da je utakmica biti ili ne biti, ali zaista sada dolazimo u tu fazu da više nema prostora za bilo kakav kiks, a protivnik je ozbiljan, protivnik je Olympiakos. Partizan je, ako se sećate, ja sam pokušao taj meč da zaboravim, ali Partizan je izgubio do Olimpijakosa tamo tako što je vodio, pa onda je produžetak, pa je ono bila praktično dobijena utakmica početkom posljednje četvrtine i nekako je sve to podsjetilo na Real i na petu utakmicu. Ali, evo, sada smo došli u tu situaciju da Partizan jednostavno nema prava na kiks, da ne bi morao da gleda ostale rezultate. Olimpijakos ima skor 19-12, Olimpijakos možda bude sedmi, a možda bude drugi, tako da za njih ova utakmica takođe je bitna. Ali ono što mislim da je dobro, to je da su u posljednje vreme dobili neke mečeve, tako da mogu sebi možda da dozvole da izgube ovde. Svakako će biti jako interesantno i svakako će atmosfera biti posebna. Koliko se priča, doći će Ledej, neko je pričao ovde o tom aplauzu koji će sigurno dobiti u ovoj situaciji koja je teška za njega. Kuzma, Olympiakos i ekipa... Kukoč dolazi na utakmicu, to je vest. Jeste, da. To je divna stvar, da. Ovo ima jako lepe uspomene kada je počeo rat i kada je Plastika došla da igra protiv Partizana. Tako da divno je što će biti u Beogradu. A ima jako lepe uspomene kada je zajedno sa Rađem bio na onom opuštenom meču. Da, ovo govorimo, da. Ovo je, znači, je malo drugačije bilo prošle mnogo godina. Ono je bilo baš dosta rizično dođe i znam da je imao strah prema tome, ali ispalo je naravno publika, jednostavno Kukoča rađuje ekipu, nikad nije doživljavala drugačije nego kao majstore na terenu. Utakmica svih utakmica, s obzirom da sam se malo bavio s situacijom Partizana, zainteresovalo me, pošto ima četiri ekipe sa istim brojem bodova, definitivno i divna stvar što Partizan stoji bolje od svih njih. Znači, u svim međusobnim susretima, osim protiv Valencije, zašto nije odigrana utakmica. Dakle, utakmica svih utakmica je protiv Valencije. Da, Partizan, dakle, ima protiv Efesa. Da, ma ime. Taj, protiv Efesa, Armanija i protiv... Pa nema. Da, Valencija je četvrta.
Yes. Pa ti kažeš protiv svih ima, znači ima pa protiv ove dve. Protiv dve, da. I protiv Valencije ima bolji. Zato što, e sada, to je utakmica svih utakmica. Dakle, dve pobede Partizana i poraz od Valencije, teoretski, mogu da ih izbacim. Da, da. Dakle, Valencija, ne mora sve, ali mora se dobiti Valencija. Valencija mora se dobiti. Da, ali moraš dobiješ sve, zato što ako ne dobiješ sve, dobiješ dve, nema, a pa, Armani dobije tri. Pa vidi, to je verovatnoće, ja kažem, sad idemo na neki uzorak kako su igrali do sada. Ako sad dobiju tri, neki idu u bestrag, ako dobiju tri. Da bi bio siguran, tri. Ali utakmica koja je najvažnija je Valencija. Bez nje ne može. U smislu, ako dobiješ Olympiakos... Ako dobiješ Olympiakos i Bayern i Albu, možda budeš da kiksneš protiv... Dakle, Valencija je utakmica... Baš si se bavio. Pa jesam, zato što su bolji od svih. Jeste. I razmišljam, evo, uzmeš da ima neko dve pobjede. Ajde kažemo da svi dođu do dve pobjede. Ne može Partizan da izgubi od Valencije. Znači, ništa ne znači ove dve pobjede ako se izgubi od Valencije, koje bi to bila druga pobjeda. Tako da to postoji negde i mislim da su oni to izučili, nije ovo sad neka teška nauka pa da oni ne znaju, ali naravno da je prva prepreka Olympiakos i naravno da bi bilo divno da Partizan, bez obzira što mi mislimo da je Olympiakos kvalifikovan, Olympiakosu ta pobjeda može mnogo da znači, neće doći tako da odigraju utakmicu, doći će u sastavu koji imaju, ja mislim da Petrušev neće igrati, već ne igra Milutinov, je li tako? Nekde, da. Uporavlja se, ali ne bi trebalo da igra. I to ne sme da bude upravo, videli smo mnogo puta, to kao ne igraju Žika i Mika, a ono dobiju Pera i Laza. Dakle, pristup mora da bude drugačiji, da Partizan ponovi nešto što je odigrao, pa i mogu da kažem slobodno, 27,5 minuta protiv Reala, ne računam četvrtu četvrtinu, ali oni 27 minuta je bilo nešto što sigurno Olympiakos dovodi u veći problem, iako... za divno čudo imaju tog Voka pa sa fenomenalnim stavom. Ne znam da li si ga slušao kad on daje neke izjave i svi oni imaju pristup da je to otprilike derbi koji oni od negde računaju kada dobiju i da idu dalje. Prema tome treba ih u tome spustiti na zemlju, ali kažem imaju takav pristup prema tome. Vrlo je bitno da se Leda i vrati, ali mislim da bi bio ozbiljan problem da Leda i sad uskoči u tim kao starteri. I sve to, nego jednostavno, baš zbog svega što se dešavalo, što ne znaš koliko je ispražnjen, što ne znaš kakav je emotivno, da ga ne ubace u biti ili ne biti situaciju. Ja sam sigurno da ako neko može ne da se izdigne situacije, već jednostavno da sve to, tu emociju koju ima trenutno, da prebaci na parke da je to. On može, ali samo da li će želeti više nego što može. Dakle, sad je tu, znaš, tu uvek zavisi. Imaš igrača koji izgore u svemu tome, jer ja verujem da njemu u celoj situaciji u kojoj je bio, negde kad prođe kroz glavu da je izgubljena utakmica protiv Reala, verujem da se on nervira što nije bio. Tako. Dakle, prosto to je neki sportski motiv. Tako da je on pratio šta se dešava i želeće da bude najbolji, ali kažem, samo treba biti oprezan ako se već vrati, a nagovešta i suda hoće. Da bude oprezan, da ne uradi ništa što se od njega ne očekuje. Naprotiv, da igra on u svoju igru, pa ako se otvori dobro, tim bolje. Olympiakos je ekipa koja je, prema mom mišljenju, jedan od favorita onako da iznenadi do kraja Euroligije. Dakle, niko ih, da kažem, za sada ne uzima nešto previše ozbiljno, zato što je akcenat naravno na Realu, Barceloni, na Panathinaikosu i na ovim klubovima koji su na vrhu tabele, ali mislim da oni, a svi smo se to uverili prethodnih godina, oni imaju zaista neki neverovatan taj motiv u završnicama. Znamo šta su radili protiv CSKA, da CSKA nije mogao da ih dobije u bitnim utakmicama jako dugo, tako da mislim da to imaju i dalje, da su jednostavno takva ekipa, takav klub koji već dugo ima jednog trenera. Nisu to neke ogromne promene u odnosu na prošlu godinu, a znate kako su ostali bez titule prošle godine protiv Reala u finalu, tako da je zaista jedna mnogo ozbiljna ekipa, možda i jača od te pete pozicije gde su trenutno. Oni su igrali sada ovaj meč protiv Asvela kod kuće, gde su pokazali, da kažem, ozbiljne probleme. Asvel je čak vodio u trećoj četvrtini, onako prilično su loše izgledali, ali sastav koji imaju je zaista onako definitivno jedan od najjačih u Euroligi. Izgleda ovako, sve te igrače jako dobro znamo, petorka koja je igrala protiv Asvela, verovatno će se menjati to protiv Partizana, Papa Nikolau, Peter, Sval, Kenan, Vokap, na klupi Brazdikis, Larenzakis, Mekisik, Petrušev, Sikma, Williams, Goss i ovaj Wright koji je došao
tokom sezone. Dakle, vidjet ćemo, naravno, pretpostavljam da će biti, kakav će odnos biti navijača prema Filipu Petruševu. Taj dečko u posljednje vreme igra dosta dobro, oni Milutinovci su jako dobro kapirali. Odlaskom Milutinova ja sam mislio da možda to neće funkcionisati kako treba, međutim on posebno u grčkom prvenstvu i tekako daje doprinos, na svim utakmicama ima neku minutažu, naravno u Euroligi je to nekada manje, ali evo konkretno u tom duelu protiv Asvila on je imao veći broj poena nego minuta, odigrao je 7 minuta i dao 8 poena i zaista ima tamo svoju ulogu i jako tako nije izgledalo na početku sezona. Kuzma, znamo kakav je faul centar i dobro ga poznaju svi i delo mi čak i da on iz sezone u sezonu pravi napredak i tu je Filip Petrušev, ali nema Milutinova. Je li to Partizan može da iskoristi na centarski, u smislu da se Kaminski i Kaboklo više spuste unutra? Ovo što igra Partizan i kako je dobio poslednju utakmicu koju je dobio, mislim da bi Partizanu više odgovaralo ofanzivno da igra Milutinov. Jer Kaminski se jako dobro kreće s polja i jednostavno hteo ne hteo kretnja Milutinova je tako da se on okreće u reketu, vrlo retko izlazi, kad bi ga izvlačili bio bi u problemu, iako mi deluje da je brži od Kaminskog, ali u tim povratnim loptama ako nije pravo preuzimanje, Kaminski jako dobro rešava i mislim da se sada njemu dopala ta igra i mislim da će sve teže i ulaziti u reket, tako da ne očekujemo od Kaminskog da sad nešto promeni igru, naprotiv, mislim da će tražiti tu igru i mislim da će i Obradović tražiti tu igru da on raširi, da pogodi, a da će ovi drugi biti zaduženi za poneki skok. Činjenica je da kada da je faul tu, ali faul ne može da igra mnogo minuta, mada neke utakmice je sam dobio. I u tom segmentu gde bi faul trebao da iđe napolje na ovoga. Naravno da je drugačije kada je faul u igri i kada je Petrušev tu da napolje šek. Što se pokazalo da faula jako teško prebaciti. Ako preuzmu u pravom smislu reči i faul prati beka koji može samo da šutne preko njega sa nekih 4 metra, ako krene na ulaz, bit će vraški teško postići koš. A mislim da ovo što je uradio Kaminski u poslednjih nekoliko utakmica da će biti akcenat Olimpijakosove odbrane, da neće ostavljati baš da Kaminski bude potpuno sam, nego da će imati nekog niskog čoveka koji će smetati dovoljno da ne može da uzmeš onaj šut na onaj način na koji je uzimao. Prema tome, svako ozbiljna priprema postoji, ali mislim da i Kaminski i Kaboklo moraju da ponove vrlo slične partije u tom nekom košgeterskom i svakakvom učinku na onoj utakmici koju sam ja zaboravio proti koga je Partizan igrao, ne zameri mi. Ali podsim, su bili majstori. Pa dali su po 20 poena, ono prethodna, pre Real. Pa Baskonija. Baskonija, tako. Da. Baskonija. Ja ću vam reći nešto što verovatno se malo ko razmišlja o tome, a većina se neće složiti sa mnom. Ali faul u ovakvim atmosferama, koliko ja znam, i tekako zna da odigra slabije. Znamo da će biti ogroman pritisak na Filipu Petruševu, zato što znamo kakav je odnos njega i navijača Partizana. Treći igrač koji bi tu mogao u reketu da pomogne, to je ovaj Moses Wright. On prvi put takođe igra u ovakvoj atmosferi, dakle momak koji je došao pre koliko nekih 2 meseca. Tako da Partizan mislim da zaista mora da iskoristi tu dominaciju koju jednostavno ima na centarskim pozicijama. I nekako se podrazumeva da kada te čuva faul, da Kaminski i Kaboklo treba da koriste svoj šut i da ga izlače napolje. Kada je Petruše tu, kada je Raj tu, da treba da igraju bliže košu. Dakle, mislim da će se na centarskim pozicijama ovo rešavati i da Partizan tu ima, da kažem, više nego očigledniju prednost. Postoje igrači koji u poslednje vreme u redovima Olimpijakos igraju sve bolje. Neko ko je, da kažem, onako nametnuo se kao jedan od lidera je apsolutno Alek Peters. Znamo kakav je šuter. Znao je u Beogradu i tekako da odigra dobre mečeve svojevremeno i Baskonija i ko se seća i da li CSKA. Dakle, ja ga pamtim u Beogradu da onako publika se uvek iznenadi kada vidi kako on igra. Ali ovi igrači koji su, da kažem, domaći, mislim da su najveći problem. To su Lorenzakis, Papa Nikolaou i Vokap, koji je naravno Amerikanac da igra sa grčkim pasošem. Dakle, to su ti pametni igrači na tim bekovskim pozicijama. Sva trojica izuzetno iskusni, sva trojica fenomenalni defanzivci. Tu je naravno i Williams Goss, koji je bivši igrač Partizana i znamo što je uradio Partizanu u onoj četvrtoj utakmici igrajući za Real prošle godine. Ali svakako, mislim da Partizan jednostavno ovde ne sme da dozvoli da ga pobede
da ga pobedi, da je Olympiakos pobedi i da dobije bilo što od svoje centarske linije. Naravno, postoji taj moment Isaiah Kenana, Kuzma voli tog igrača, ali bez zezanja kakav god on bio, on je taj koji voli da se sa navijačima provocira i toga pokreće. Dakle, mi pamtimo onu utakmicu protiv Barcelone, sećaš se, kada je igrao za Unix, kada je dao zilion trojki, onda na kraju ne znam šta, pa je prodosao pa neki penal ili nešto. Tako je. Ali je dao osam trojki. Partizan nije Barcelona, pa neće uspeti to da izvuče na kraju na posled više. Dakle, Isaiah Kenan je apsolutno najveća opasnost u atmosferi arene. Opasnost za obe ekipe. Ali veruj mi, Kuzma, on, to je jedan od tih igrača koji kada vidi da je nešto, da je neki zvižduk, da je sve, a kamo li ovde? Dakle, on je neko koja, mislim, u celoj Euroligi ima najveći motiv, on i recimo Moneke, tako te malo lude glave, kada gori na tribinama, e, sad ćete da vidite, pa će i provocirati. Dakle, odmah sada najavljam da će Isaiah Kenan provocirati navijače Partizana. Molim vas, nemojte ubacivati ništa na teren na provokacija Isaiah Kenana. Tope i seci ovo sada, da bi posle mogli da koristimo. U toj situaciji, Alec Peters takođe, dakle, šut s polja, Peters i Kenan prve opcije, i onda ako se oni zatvore, što je najgore, ovi Lorenzakis, Papa Nikola, oni uvek mogu da pogledaju za tri. Taj Vokap, on je za mene bolja verzija Nate'a Waltersa. Amerikanac, plav, ćuti, radi, nikakvu reakciju nema, nikakvu emociju nema da ga vidiš sada se on nešto u čoperi ili da nešto pada u neku dramu, ali vrlo, vrlo opasan. I naravno ovaj Mekisi koji je fizički vrlo dominantan, ja bih žrtvovao njegov šut za tri poena, ja bih ga uvek sekao faulom, zato što pamtim da je igrajući za Olympiakos protiv Zvezde u Pioniru promašivao jako bitna slobodna bacanja kada su zvižduci, onako da kažem, orkestrirani. Sve u svemu, Kuzma, a Isaiah opalio 173 trojke, majstore, na 31. Da, ima ne, pa vjerojatno Howard ima više. Da, samo Howard ima više, vjerojatno. Evo vidi, u moru toga, sam moram mala digresija, u moru ove priče o Kenanu, ne znam da li si primetio, a nemaš društvene mreže, Dorsey se oglasio kako nema poštovanje u ovome, u Feneru i odlazi. Znaš, to je mnogo zajebano kad Fener pobeđuje. Onda je malo mnogo glupo da kažeš bilo šta. Potpuno ga verovatno razumem, ili njegov način igre, ili njegovo sve, ali ekipa dobija, i to ne da dobija, nego melje unazad nekoliko meseci i nalaze se na neočekivano dobroj poziciji. Kada je došao Jasikevičius, nije to tako izgledalo, bez obzira što je Fener strahovito dobro krenuo, tako beše, 5-0, da. Pa onda neka serija poraza, pa onda i s njim nije cvetalo, međutim sad su se... I onda to pravilo glasi, kada ekipi ide, ćutiš, pokriješ sa ušima i traži svoju minutažu, ako imaš, imaš, ako je nemaš, ne pametuješ mnogo, ali definitivno da on je na izlaznim vratima, mada ne znam kako se na to gleda, nekada bi neko gledao i rekao ovog nećemo, problematičan je. Sve je drugo vreme, verovatno je da čeka neko da ga dovede, jer će oni znati kako će s njim. Ljudi, ja ne verujem Brcokasu, odmah znamo, vidio sam to da kao Petrušev ne igra, da je povređen. Dakle, daj Bože da je sve u redu sa dečkom. Ali Brcokas je davao već takve izjave. Počet ćemo ovo, ovaj ne putuje, oni ne putuje. Ali svakako recimo da i taj Moses Wright, vidim da ga pominjate ovde, da je dao 20 poena Panathinaikosu, verujte mi, drugačije je to odnos kad igraš u istom gradu, kada dođeš negde u neku zemlju za koju je vjerojatno pitanje da li je ti koliko čuo i kada vidi ono što će vidjeti. Moses Wright treba da bude neko koga će Partizan da napada, on sigurno da ima motiv da se dokaže. Dakle, on je neko ko, ja mislim, ima ugovor samo do kraja sezone, tako da jedan od onih koji će tražiti sigurno način da se pokaže u punoj areni. Ali eto, Kuzma, koga treba da više zabrinu, odnosno ko treba više da brine navijače Partizana? Da li te onako malo lude glave protiv, poput Kenana i ostalih, ili ovi old schooleri, Papa Nikolaou, Lorenzakis, dakle ovi roli igrači koji tačno zna šta od njih dobije, šta je Papa Nikolaou, ja mislim da ima 7000 meča u Euroligi. Jeste, i god pogledaš, on ima posebne motivacije i želi, i svakoga će inspirisati atmosfera u areni, i uopšte Partizan, Zvezda, naročito Partizan kao konkurentski klub. Da, da. Mi što su kod tih igrača imamo posebno stranac. Da. Da Grci imaju. Ali imaju Grci, neki... ne, Grci govoriš, pričaš o Papa Nikolaou. Da, on ima taj osjećaj, ima to. On ima to gradsko.
Tako da ovaj, on ima taj dodatni motiv, nekada odigra fenomenalno, nekada podbaci, ali generalno u pravu si, oni su dobra ekipa i znaju da igraju u takvim uslovima. U krajnjem slučaju, odavno su, mnogo pre nego što se u areni igralo Zvezda Partizan, odavno su ti derbi pred 20.000 ljudi u dvorani Mira i Prijateljstva u AK areni. Prema tome, oni znaju kako to sve izgleda, to će ih motivisati. Bez obzira ovo što pričaš, činjenica da nisu kompletni i da su oni imali zaista dosta problema u sastavu ove sezone, to znači da negde igra trpi, bez obzira što imaju fantastične individualce, ali kad pogledaš Kjernovu statistiku, pomisliš ovaj čovjek ubija, on je na 11 poena prosečno, znaš, nije to sada za nekog ubicu koš getera. Da, on ide ono 27 pa 3, 27, pa ono 3, to pa, dođe do 11. E, i onda tu zavisi mnogo od njegovog pristupa, svega, što kažeš, najbolje ga ignorisati. Onda se osjeća jako loše, što niko ne obraća pažnju na njega, ali radi se o, pojedinačno, McKissick dugo ne igrao, je li tako bilo? On je bio nešto povređen. Dakle, radi se o jednoj ekipi koja ima fantastične pojedince, ali meni Barcokas, bez obzira na njegove uspehe ili šta god, ne, nikad nije ulivo poverenje. Jednostavno, uvijek mi je delovo kada se čovjek 40 minuta žali na sudije ili već na nekoga trećeg. Znaš, tako da... A pritom jedan od onih kada se žali, priča te gadra. Da, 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 izgleda baš onako, znaš, negledljivo. I gestikulacije i ono kada je uspjeni snimak njegovog žaljenja, povraćka i menja i na ha-ha kanal. Nikako nije ovaj simpatičan za gledanje, ali da zna da funkcioniše i da spoji te neke igrače u jednu celinu, definitivno zna. Međutim, mislim da su mnoge pobjede Olimpijakosa u ovoj sezoni dolazile kao proizvod nečije inspiracije više nego, znači ti nemaš fola, nemaš fala, nemaš ga, jednom dobije čovjek utakmicu i bude igrač utakmice, šta kao, promenili su pristup, nije, jednostavno se otvorilo, pa ko veli daj teraj, ide dobro. Vidjet ću. Utakmice između Partizana i Olimpijakosa je u 20:30 u četvrtak, mi ćemo raditi odmah posle toga, ja mislim da prenosimo ovu Baskoniju i Efes, u posljednje vreme uglavnom radim Baskoniju, a isto to veče igraju se još dueli Maccabi Tel Aviv, Valencia, to je u Beogradu, Žalgiris Armani i Bayern Barcelona, dakle svi da kažem Partizanovi konkurenti će igrati isti dan, tako da ćemo imati prilično čistiju i jasniju sliku u četvrtak uveče i nekako mi se čini da će to biti jedan od gledanijih podcasta zato što zaista sada Partizanova sezona se praktično lomi na jednu ili na drugu stranu. Kuzma, mi pričamo o Partizanu, da li hoćeš da pričamo i ovim ostalim mečima, dakle direktni pretrano, konkurenti, ne. Dakle Maccabi i Valencia. Znaš šta, ima mnogo da se igra. Da, Maccabi i Valencia igraju u meč, tako? Tako je, Žalgiris Armani igraju u meč. Dakle, tu naravno svi treba da navijaju za Maccabi. Tako je. Za Maccabi se navija još iz jednog drugog razloga. Maccabi vrlo moguće može da bude na 7. ili na 8. mestu. Maccabi teoretski može da bude protivnik Partizanu u nekom razigravanju. Maccabi igra u Beogradu, dakle to bi bio najidealniji scenario. Dobiješ Baskoniju jednu utakmicu tamo i još ti Maccabi tako, pa da. I onda da, Real trpa i 3-0 protiv Reala. Ne treba, vidi, znam da, ovaj, da stvarno najmanje šanse ima Bayern, zato što ima pobedu manje i tri jako teške utakmice, ali oni su ljudi pravili već neke neverovatne stvari i prošle i pretprošle godine, tako da ih nikad ne bi otpisao, mada njihov raspored je Barcelona u gostima, pa kod kuće Monako u gostima. Da. Samo sa tri pobjede mogu da konkurišu i tu je jedino Partizan u minusu u utakmici s Bayernom. Ali nadam se da to baš neće biti izvodljivo. Međutim, kažem, i oni su tu negde iz prikrajka, ali... Da kažu ovde da Maccabi igra ranije. Da, jeste, to sam vidio u sredu da se igra. Što igra ranije? Pa to nije u redu, pa to nije popravili. Mora on da kaže nešto, jeste round 23, upcoming game, 27. mart, jeste, vidio sam da na planu sport kluba mi je to izašlo. Svakako ćemo pratiti i svakako u četvrtak se nadamo da ćemo pričati o 15. pobedi Partizana ove sezone i onda zaista ako ti ostaju Valencija kod kuće i Alba tamo, ne mogu da kažem da su to laki mečevi, ništa nije lako, znamo kako Alba zna da doda gas protiv Zvezde pre svega, ali i protiv Partizana, tako da ovaj sada meč da dobiješ i da onda protiv Valencije daš sve od sebe i ja mislim da je to i da Partizan onda sa 10. mestom
je miran. Mi ćemo još malo da odgovorimo na pitanja, a da vas zamolim, koliko smo, Kuzmo, blizu 38.000, šta kažem? Blizu 38.000 smo, blizu 73. 70! Da, da. Opa. Luka, da li misliš da se Efes spremno otpisuje, ako pobede Baskoni u Fener, možda povuče ručno protiv njih u sledećem kolu? Pa, prenosio sam Efes... Efes se ne otpisuje, oni su konkurentni. Ne otpisuje se, da. Ali oni mi trenutno deluju najtanje u smislu koliko osciliraju tokom jednog meča. Dakle, ona blokada Tyreeka Jonesa da je stigla jednu stotinku kasnije, ono bi važio koš Hermansona i onda bi ih Alba dobila u Istanbulu. Izgubili su od Asvela tamo. Sa tom kombinacijom oni ne zaslužuju da sada odjednom se pojave na nekoj desetoj poziciji. Larkin je imao neki virus. Vidjet ćemo u kojoj meri se oporavio, zato što je protiv te Albe igrao nešto jako malo i nije uspio da dođe ni do poena. Vidim da i tamo nešto hijerarhijski se menja, dakle da ima dosta nezadovoljnih igrača, da je Mijatović naravno kao nov trener doneo neke svoje nove ideje, Holac se gura u prvi plan, još neko se gura u prvi plan, čini mi se da se malo turski igrači onako nalaze u poziciji da ne igraju kao pod Edemom Džanom, svakako ne bih se bavio njihovim problema, ne treba nikoga otpisati. Baskonija takođe je pokazala ozbiljne slabosti u poslednje vreme. Ovaj meč koji sam ja prenosio kada ih je Bilbao dobio u domaćem prvenstvu je takođe pokazao da nisu baš oni ni približno u onoj formi u kojoj su bili ranije. Pritom i Howard vuče neku povredu i njima je onako skraćena rotacija, tako da ja zaista navijam da i sve snage da Partizan sa Baskonijem igra to 10. 9. mesto play-in, jeste da je tamo, ali vidjet ćemo, možda navijači Partizana, daj Bože da se dođe do toga, ako bude neko gostovanje, dođe do ulaznica pa bude većinski, kao što se dešavalo, da bude većinski deo navijača Partizana, duše putovanje u Vitoriju najgore moguće koje može da bude. Šta mi gledaš tako belo? Partizan 10 i Baskonija 9, evo sad sam ti rekao. To je to, ljudi, što se tiče ovog dela oko Euroligije. Imamo nagrade, imamo sponzora, ajmo sponzor prvo. Brada vam raste svaki dan. I zato se brijete svaki dan. Novi Big Hybrid Flex ima zamenljive titanijumske oštrice za ultra glatko brijanje. Brada? Brada? Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Imamo i dva Hanana, jesmo u programu. Imamo i dva Hanana. Dule se javio. Ljudi su koji tamo odu oduševljeni. Vidio si šta smo objavio u jednom trenutku? Ne. Pa zašto nisi vidio? Gde da vidim? Pa da ti pokaže draga, ona ima to. Samo mi reci gde se to gleda. Što mi ti ne pokaže? Na storiju. Na storiju, kakvim storiju. E sad mi nesto storiju. Hvala Miroslavu Kotoraninu koji kaže da je preporučio Kalan HH, javio se ovde i javio se i sada, tako da Miroslave imaš, ne znam odakle si, možda iz Kotora, ali to mu je adres. Ako dođeš za 300. podcast, imaćeš poseban tretman zato što si uneo HH moment u naš život. Imamo dva Hanana, to je dve večere za dvoje. O, ili šta se dešava s ovim free betovima što ljudi pitaju? A to reši? Sve sam poslao, sve sam podsjetio, nije više do nas. Znaš kaj je bilo? Četvrtak. Ko nije dobio? Aleksandar Pešić. Od kad nije dobio? Luka, free bet od prošlog utorka sredu i dalje nije prebačen. Koji utorak sreda? Prošli. Koji? Ko je to datum? ko je vreme? Aleksandar Pešić. Da. Evo, Pešić? Nema taj. Gde je poslao? Aleksandar, rešiti ovo skuzmo na vašim mojim društvenim mrežima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 imena sam poslao. Nema nigde Aleksandar, možda je drugačiji. Aleksandar je pošalje, ali nema. Ko mi pošalje, to pošalje. Idem i na nagrade. Dakle, 3 free beta, 2 brijača da. I 2 Hanana. Evo Hanan za prvi Hanan. Sinoć sam gledao film. Koji film? I koji? Kako se zove film koji sam gledao? Stari, dobri film
sa već zaboravljenim glumcem, ali maestralnim iz mnogo filmova naše mladosti, što ne znači da ste ga baš mnogo puta gledali. U pitanju su Denzel Washington i Gene Hackman. O kom filmu se radi na srpskom jeziku? Uje, na srpskom jeziku. Pa gde sad da nađem kako se preziva, kako se preziva, kako se zove na englesku? Bilo bi dobro da kažeš, sino sam gledao film. Koji? Na kom televizoru? Koje, koja je marka moj televizor? A možeš i na engleskom, ajde. Uhvati me ako možeš, malo teže. Detačan odgovor. Sekula i žene. Dobijate samo da možete gledati Hanan, kroz izlog Hanana. Aha. Dan obuke dođite, nije. Ovako dođete. Advokat nije. Je li advokat? Nije. Dan obuke definitivno nije, to znam ja. Nije. Zakon privlačenja. U, jebem ti sunce. Fences. To nije Gene Hackman. Ograde takođe nije. Zakon privlačenja. Ljudi, Gene Hackman, govorimo o 90-im godinama. Zakon privlačnosti, kako se zove ovaj bre? Ne, kako se zove? Ova Britanka i ovaj. Cusack, kakav bre Gene Hackman? Unstoppable. Cusack. Unstoppable, blizu, ali nije. Dve reči. Fallen nije, Fallen odličan film. Prva reč. Uski prolaz. Nije. Plimni talas. Ujebem ti sunce, ali to najbolje što je mogu, jeste. Gandhi, stavi anketu, Plimni da li Kuzmo talas. Da ikada postavlja pitanje? Plimni talas. Rikošet, naravno da nije, nije sa Lidgovom. Ko je Lidgov? Šta je Plimni talas? Pa da. Blizu je, da, to je. Pa to? To je. Ili jeste Plimni talas? A nije. Prava romansa nije. Ali ima veze s tim. Devil in a Blue Dress. Crimson Tide. Crimson Tide. Grimizna plima. Tako je. Dakle, nije... Sad, znači, ne damo sada, ne damo plimnom talasu... Pa ne možemo, kako plimni talas jebi ga? Nego u grimiznoj plimi. Pa je, tako se zove film. A plimni talas zvuči ekstra. Pa zvuči fantastično, ali... Grimizna plima je Milan Grljak. Je li Milan već išuhan? Grljak? Da. Grljak se preziva. Grijak jebote. Jao, Grijak, izvini Milane. I Subotice. Milane! Ne zameri Milane ovde, ovo, znači... Ne, stariji čovjek, ne vidi. Što ne znam da čitam, ali... Ali evo vidi kako izgleda Grlje. Ne, ne, ja znam za Milana Grlje. Kupio sam ga u Subotici. Pogledaj drži odavde. Pet shop u pogledaj Subotici. Odavde ja pogledam. Odavde piše... Milan Grijak je dobio prvi Hanan. Tako je. Kako se ovde sada odgovori stižu? Odgovori? Da. Ili imaš još? Ne, ajde imaš još Koski. Šta ćemo? Koja će sledeća boja nagrada? Ti meni stalno uvaljaš i betove, ali tako? Kaže, ali pošalji mi. Ovako je s Kuzmom po ceo dan. Kuzma, samo na telefonu. Ajmo, pucaj. Ajde, ti sada za drugi, ovaj, ajde, neko pitanje. Za drugi Hanan. Aha. Hoćeš košarkaški, može košarkaški. Koji hoćeš? Ajde ovako, pošto vidim da ima navijača Zvezde više, kao što je to obično slučaj, navijači Zvezde bi ovo trebali da znaju. Šarune Seskivičius, koga toliko često pominjemo, je igrao na Univerzitetu Maryland, u skladu sa ovim što se sada dešava na koleđu, da malo opet pričamo i o koleđu. Na njegovom koleđu, u tom periodu, saigrač mu je bio bivši košarkaš Zvezde. Koji? Mislim da je period od 94. do 98. Jesam lepo rekao, ovde je Ugi kontra, kaže da je on prvi, a? Ko? Jeli Gandhi, jel Grijak prvi za grimiznu plimu? Jeste, kaže Gandhi da jeste. Da, Gandhi uvek ispravi. Dakle, ko je bio saigrač Šaruna Seskevičiusa na Marylandu, a igrao je za Zvezdu? Vladimir Kuzmanović nije, Brown nije, Marko Simonović nije, Nebojša Čović nije, Miller nije, Penn nije. Obina Ekezije, Vladan Gentić. Je li Vladan bio? Če opet Vladan u Hanan? Pa jeste, Vladan, šta se javljaš, koji je Andrak? Šta ćemo sad sa Vladanom? Ništa nema, mora da vrati onaj prvi. Jel dajemo Vladanu ili ne? Pa neko ne drugi? Možemo, pa glupo je. Jeste, razumijem, Vladan, ajde glupo. Da ustanovimo pravila, neko ide da proba tamo, sve je to super. Nego, da, mislim. Da, dakle, nemojte ponavljati nagrade da. Iste. I ovaj Vladan Gentić ima free bet. Ba, a šta ako se ne klidi čovjek? Vladan Gentić ima brijač. A šta ako se čovjek ne brije? Vladan Gentić ima ženski brijač, neko brije nekoga. Šta ako je nudista? Onda neko brije bilo koga. Da. Onda nek dođe u podcast, nek uzme šta god hoće. Vladan Gentić je napisao Bina Kezije prvi, ali pošto već bio u Hananu. Evo ga Aleksandar Pešić sad opet, pazi sada. Kaže, ja sam drugi. Aleksandar Pešić je znači dobio Hanan. Dobio je Hanan. Evo ti Aleksandar, pa ti s Kuzmom idi u Hanan, pošto mene ne zovu, i s njim raspravio oko free bet. Znaš kako bradu ima, njemu ne treba brije.
Rešeno, dakle, ispucali smo dva Hanana, hoćeš Brijača da ispucaš jedan? Koji si film gledao prekjuče? Hoću, ne, koji sam prekjuče. Jedan hit peva jedna grupa, hit se zove... jedan hit peva jedna tako grupa, je, to bi bilo... Jedan hit peva jedna grupa, hit se zove Out of Space. Ko izvodi tu pesmu iz 92. godine? Za koji bi riječ? Za Zelani Brijač. Wow, imamo i fantaziju, ali tako? Jebat, mi ćemo ostati do 3 ujutru. Noći ćemo ovde. The Prodigy. Ko je odgovorio? Ognjen Đurić. Poznato mi. Poznat mi Ognjen nešto. A, Ognjen bio u Knežaku. Ognjen dobio Brijač, tako. Jebat. Ognjene, dobio si koji Brijač? Zeleni. Green. Zeleni. Green Brijač. Zeleni ženski Brijač. Pa probaj pa nam kaži kako je. Pa onda, onda to je da bi, da, da bi slali muš. Kuzma, hoćeš ti, da, hoćemo neki free bet da damo. Ajde free bet. Pa ko je dobio free bet? Gentić? Nije, nismo nije. Ga mu ga dali. Idemo ovako. Koji košarkaš legendarni centar Partizana je počeo svoju, da kažem, karijeru Partizanu, pre toga bio u jednom klubu, ali je završio u Efesu, koji za mene je jedan od najcenjenijih centara Partizana od kada pratim košarku, je počeo svoju karijeru tu, da kažem, Euroligašku Partizanu, završio u Efesu. To je za prvi free bet Krstić, Andri Heldrih. Andri, dobio si prvi free bet, znamo da dobiješ često, nadam se da ti to ovaj, doprinosi kućnom budžetu. Kuzma, hoćemo dalje, imaš za Brijač još nešto? Ajmo za Brijač. Hoćeš ja za Brijač da ispucam? Ajde, ajde ispucam. Za plavi Brijač, postoje tri igrača u Zvezdi kojima prezime počinje na ista prva dva slova. Koji su to igrači? Ajde brzo ti. Neću da i Google ovo. Dakle, tri igrača u Zvezdi čija prezimena počinju sa dva ista slova. Prezimena počinju sa dva ista slova? Da. Ti pada nešto na... Prezimena im počinju sa dva ista slova? Tako je. Kako im... Po, mislim, ista slova na prezime, u prezimenu? Da, da. Znači... Na isto reči, slovo? Tri. Da. Na isto, ne isto slovo. Prva dva slova. Stvarno? Da, da. Jebote, otkud znam. Lazarević, Lazić, nema trećeg. Ajde da vas vidim sad. Ujete. Zašto hoće da menja? Za free bet. Hoće da menja za free bet Brijač? Da, dobija Brijač već. Pa što? Viš da mi je poznat. Onda, pa onda ćeš dobiješ... Dobiješ free bet, ajde, a mi ćemo da imamo dalje šta ćemo i kako ćemo. Kako ćemo te sankcioniš? Da. Je li odgovorio neko? Bore se. Topić, Tobi, Tompkins je tačno. I evo, ne bi odgovorio za milijardu dolara. Topić, Tobi, Tompkins. Je li prvi Bruno Galler? Jeste. Bruno Galler je dobio plavi Brijač. Bruno, hoćemo delimo još jednom zeleni, pošto smo Ognjenu dali free bet. Zeleni. Ja ću zeleni. Odlično. Znači, Ognjeni, ti si dobio free bet, šaš za free bet. Sad ti... Još povatamo više. Ti koji sad sledeći dobiješ... Ti koji sledeći dobiješ zeleni Brijač. Ti u stvari ne dobiješ. I ti. ti jer ovo je prethodni odbio. Ti dobiješ Hanan. A ovi što su išli u Hanan... Mora da se obriju. Moraju da odu da u Knežak. Da bi opet otišli u Hanan. I to je to. Dobre. U svakom slučaju, vi koji dobijete Brijače, šaljete ime, tako prezime. Tako pošaljite, da. Pošaljite šta god imate. na mail lukekuzme@gmail.com. Za zeleni Brijač koji je Ognjen... Koji je Ognjen odbio. I vi koji ste dobili Brijače, ako sad odgovorite, mi vas kažemo, ovi vas imaju u svom adresarniku. Gotovi ste. I iz adresarnika, to je novi izraz, da. Ne dobijete ništa. Opet ćemo muzički, naravno. 93. godine nastala je jedna kompilacija pesama pod nazivom What Hits. Čuvena grupa se bavila time. Kako se zove grupa koja je izdala tu kompilaciju 93. godine? Postoji od 84. Uje. Mm. Postoje dan danas, prašte, ali ja sam negde prestao pre jedno 6 albuma da se ložim. Red Hot. Jeste. Red Hot Chili papers. Papiri. Da. Documents. Red Hot Chili Marko, Documents. Marko Lazarević je dobio tako, Andy.
E, on nije postojao. Taj ne postoji još uvek u našoj bazi podataka. A, pazi, Marko Todorović kaže, nije mi stigao, dobio sam 2. februara. Moraš Marko da Todorović? Kaže da nije stigao, njemu Brijač. Pa Brijač i sve... ljudi, sve je poslato, tako da to... Dimitrije Todorović, u svakom slučaju mi to šaljemo. Sve je to poslato i samo ljudi kad pošalju, ne vjerujem da baš imaju ono kao ideju sad samo da šalju ko blesavi, ali zapisano je, kako si rekao, Dimitrije Todorović. Tako je. Ili imaš jedan free bet, tako pa da lagano ili ilišemo i da ja i moj fantasy stvarno ko će izdržati ovo. Koliko nam fali do ovog subscribe-ovanja? Dimitrije. 66. Biće sutra preporu. Nema Dimitrije Todorović, stvarno Dimitrije nema. Znači da je čovjek dobio. I za posljednji free bet. Pošalje Dimitrije ponovo. Nema tebe. 1. februar. 2. februar. 2. februar, možda ima, čekaj. Sve imamo to u bazi podataka, tako da ako nešto folirate, Kuzma sve to zna u broj. Evo ga, Dimitrije Todorović, 6. februar. Niš, je li tako? 9. brigade. Čovjeku, odeš adresu, možda telefon, ga jure ljudi. Broj telefon. Svakako ćeš ga dobiti, dakle, ako, da. Ali tako kada je nešto sporno, možda se zaista desilo nešto, pa ćemo da obavestimo. Bilo je da su slali, pa se vraćalo, bilo je da nisu radili, bilo je da je ta devojka na odmoru, bilo je svašta nešto, ali mislim da mora da 6. februar je baš daleko, to je već mesec i po dana, ali stići će sigurno. Posljednji free bet, Kuzma, ali imamo... Je to pitanje? Ne, da li imaš ideju? Ne. Onda ću ja. Nemam više ideje uopšte. General. Idemo ovako. Hoćeš košarkaški ili filmski? Košarkaški, bilo je dosta filmskog muzički. Košarkaški. Gde baš, sad me uvali. Idemo ovako. 1992. godine, ko je bio prvi pik na draftu? Opa, to je jednostavno. I ne morate googlati, to sigurno znate. Naravno. Verovatno najdominantniji centar svih vremena, a danas kolega, podcaster, komentator i ostalo. Za poslednji free bet, Šek. I Srki je napisao Šek i Srki dobija free bet. I Srki znaš proceduru na svi vi koji dobijete free betove na lukekuzma@gmail.com. Šaljete svoj max bet nalog na koji će vam biti uplaćeno 1000 dinara free beta. Gandhi, hoćemo da ispucamo fantasy, Kuzma spremiš telefon i da onako u svom elementu fantasy i lagano budim se spremamo za ili. Polako, da. I ona da. Fantasy. A samo Gandhi, kad stigneš, a dobro, to ne možeš sad. Ne, sad stavi anketu, da li hoćete da pričamo malo i o March Madnessu, odnosno NCAA. Da li hoćete priču o NCAA? Da uvolimo Kuzmu potpuno da mu pozlije. Čekaj bre, sad ubi me. Ubi me. Sad si mi iznenadio potpuno. Dakle, što se tiče fantazija za Euroligu, ako ja imam pravu sliku, a Gandhi će me upozoriti, da li je Gandhi prvi Goksi 67? Jeste. E, onda imam pravu sliku. 251 bod. Brigidi Bounce, 250. Brigidi Bounce, ej. Brigidi Bounce. 7777 na trećem mestu, baš kao i KK Rukoš, Ivke Triumf na petom, isti broj bodova sa dodaj i trči. Leicester Mafija je takođe sa 241 bodom, a najdobrata na osmom mestu sa jednim bodom manje, 154 bodova i 64. mesto Luka i Kuzma na ukupnoj tabeli posle koliko kola? 30 kola. Coach 02, 5310 bodova, boga mi, dobra zalika od 130 i nešto bodova iznad revolveraša. Haubice na trećem mestu, 3 za 3 na četvrtom, 73, 76, peti, Showtime 89, šesti, Moviprep sedmi i Micko ili Mičko ili Mičko 89 na osmom mestu, 194. sa 4290 bodova, Luka i Kuzma. Aba. Ne? Aba. Aba. Posle 23 kola, KK Sloga 258 bodova ispred Iron Wolfa, Timsela, Rešenje 7, Kobija, KK Radnika, Centar uvek, šta radi Centar uvek, daje koševe.
i Mamba na osmom mestu, razlika nekih 25 bodova, dok na ukupnom plasmanu Peko drži prvo mesto, Timsel sa 244 boda izbija na drugo, Larry Graham, kojeg nema u ovoj tabeli do u 23. kolu na trećem mestu, Bukvalek, već dovoljno dugo pozicionira na konačnoj tabeli, četvrti, Kobe peti, Jellyfishes šesti, sedmi Radnik i Iron Wolf na osmom mestu, 28. Luka i Kuzma. I idemo na Eurocup. Što se Eurocupa tiče, top 8 ukupno i top 8 u play-offu. Top 8 ukupno, Podzemlje, 3603 boda, Kaboklo, Đenka 22, Debeli Sremac, Svedok, Štimara, MPECV 1.01 i Bogdan Filipović ili već nešto. 40. su Luka i Kuzma. Razlika 200 bodova među prvih 8 takmičara u ovom ukupnom plasmanu. Što se tiče play-offa, Morski Prasići 202 boda, Zek Zek Dadu 197, Iron Wolf 193. Iron Wolf vidiš na dvetabela. Zek Zek Dadu. Ima nešto još, ima još Dadule, a? Ne, ne možeš pojma šta je. Ne, mi daj. Sve dok na četvrtom mestu Sabac, na petom Damjano, možda mu crkla tastatura, na šestom Wildfield sedmi i Liman osmi. Mi 21. a vidite lepu tabelu, ovaj lepu sliku koju se potrudio Marko da napravi. Pera Božić, Jaka Laković i Dušan Alimpijević. Hvala Marko što se unosiš i ove sezone kada imamo na hiljade učesnika u našoj fantaziji. Jeste, tako da je sjajno. Na milion. Jesmo u NBA ligi? Jesmo. AMD u ovom 51. kolu sa 291 ubedljivo 19 bodova ispred Šapca. Musoki Kenija na trećem, bod manje. Jadan ovaj klub. 252, Maximus 12, 243, Vukil na šestom mestu, 241, bod manje Gaja Mozart i dva boda manje KK i BC. Jadan ovaj igrač na prvom mestu, 11.745 bodova, čak 400 bodova, otprilike više od AMD-a. Boga mi, da li se ovde nazire pobednik, ne znam, pošto ne znam koliko će da traje, ali u svakom slučaju zanimljivo zvuči. Jorglovan je na trećem mestu, Četnik s četvrti, svi su oni preko 11.000, kad se vojska sprema, na primer, skoro 11.000, fali 31, baš kao i nama što fali do 38.000, Kilian na šestom mestu, Penny Hardaway i Vukel, svi su oni preko 10.000, a boga mi Luka i Kuzma na devetom mestu, ukupno sa 50 i petak, bodo manje od osmoplasiranog Vukela. Jel smo završili sa ovim? Jesmo, hvala ti Bože. Match Madness, kažu da, Kuzma, pa te vidi. Ajde glasite još malo, pošto ima samo 95 glasova. Umeđu vremenu šta smo nešto da propustili. Pa da malo, da sad pričam pola sata o college košarci. Ostani ti. Ali reci mi za Eurocup. U ovom trenutku prelazimo u 26. To je utorak. Igriju se prvi meč i polufinala Eurocup. Ko igra? Ne možu predstavljamo. Burg? I Beškiteš. Ludvigsburg. Burg i Beškiteš, je tako? Tako je. Više znam. Na tri utakmice. Na dve dobijene. Na dve dobijene. Ozbiljno, to sad kreće. Revanš u petak. Dobro, a ko je drugi par? Paris-London. Paris-London, to je to, četiri ekipe. Da, da. Kao i obično u polufinalima. Da, nevjerovatno. Kako je to polufinale s četiri ekipe? Gde onaj peti? Navijamo naravno za naše ljude koji su tu, to su Pera Božić i tu je Dušan Olimpijević. Zaista, Dušan Olimpijević pravi ozbiljne rezultate sa turskim klubovima, ovoga puta sa svakako poznatijim klubom za sve nas. Ja mislim da je poslednji put kada je Beškiteš igrao nešto ozbiljnije, ja mislim da je Varda bio u Beškitešu. Pa, pazi, oni su igrali ozbiljno i kad je bio Allen Iverson, pa posle sa Darrenom Williams, igrali ULEB kup protiv Hemofarma između ostalog, pa to je znači... A dobro, to kad je Iverson došao, pa ono već bio u penziji. Pa mislim, dobro, ali su igrali... U svakom slučaju, sećam se da je Varda igrao za Beštoš i to je iz našeg, ono, iz naše mladosti bio klub koji je više bio fudbalski, pa onda postao i košarkaški, onda ga jedno vreme nije bilo i evo ga ponovo sa Alimpijevićem tu gde jeste, sa ambicijama, kako su najavili, pa je bila neka priča o fuziji, pa o defuziji, infuziji i ništa na kraju. Vidjet ćemo da li će doći do vrha. A drugi par, mislim da Evrokupu ne odgovara što su se našli Pariz i London. Mislim da su ih nekako videli u finalu i da bi se poklopile sve njihove želje. U svakom slučaju navijamo naravno za Peru Božića da izbaci te mrske Parižane.
Jaj, kuda ide o priča o ruku mrski Parižani. Kad smo ispljivali onako zapad na početku sada kojim je, ako Parižani imaju bilo kakav uticaj, ovaj podcast je gotov. Luka, kakav je šuter Luka Golki? Pa mislim da misliš na Jacka Golkija, ali svakako je dobar. A Luka može komentar na Melbourne Tasmania? Može, zaista onako odlična serija. Gledajte u četvrtak u 9.30 prenosim ujutru četvrti meč gde Tasmania Jack Jumpersi na svom terenu imaju priliku da dođu do titule i to je ekipa koja je osnovana 2020. Tokom korone osnovani, evo ih sad igraju u finale. Igli su već jedno final izgubili od Sidneja, sada mogu da dobiju. Boris Adamirović me zamolio da te pitam da prokomentarišeš frizuru Zaharija Seljasa. Ne znam, gospodin. Iz Würzburga. Ludwigsburga? Würzburga. Würzburg? Ne znam. Nisi ga gledao? Nisam. Kaže da ako iskomentariš njegov frizuru. Ne znam kakva mu je frizura. Ali cenim da je nešto neobično. Jel može Luka komentar za NBA? Može, naravno. Navijamo za Jokića, navijamo za Micića, navijamo za sve to naše. To je to. Ima jedna stvar koja je meni značajna, verovatno nikome drugome na planeti nije, a to je da Vasa Micić nekako dobaci do dvocifrenog broja poena u proseku. Verovali ili ne, to se mnogo gleda u NBA ligi. Da li je recimo u svojoj rookie sezoni, odnosno u svojoj prvoj godini imao dvocifren broj poena. On je nažalost bio na nekih koliko dva ili koliko je imao dok je bio u Oklahoma, sada to konstantno postiže u Charlotteu, u ovih preostali koliko ima utakmica do kraja aprila, daj Bože da da stigne do nekih 10 poena u proseku, to je za rukija odlično, u smislu na papiru jako lepo izgleda. Charlotte je ekipa gde i Pokuševski dobija šansu, tako da naravno nadamo se da će i on uspeti da pronađe neku sredinu gde će igrati pre svega. Što se tiče ovih timova koji se bore za nešto, mislim da najinteresantnije taj play-in na zapadu, prosto je nevjerojatno to da Houston ima 8 pobjeda za redom. Videli ste sad i ovu tuču između Dana i Jabarija Smitha. Ali da imaju 8 pobjeda za redom, a da im se povredio Šengun i posle toga imaju 8 pobjeda Juri Golden State, to je u ovom trenutku, da kažem, najzanimljivije. Ja navijam za Golden State i sve snage. Kada je Gandhi bio odsutan u prošlom podcastu, hteo sam da kažem nešto što mi je prilično značilo, ali bio sam onemogućen zbog toga što nam je nešto internet trokirao. Dakle, Golden State Warriorsi su ugostili i Novaka Đokovića, ugostili su i Rodgera Federera. Ono što mi se nije dopalo, to je da Steve Kerr rekao, momci, okupite se, samo nam je došao, kao, samo nam je došao najbolji teniser svih vremena. Steve Kerr verovatno ima mišljenje da je Federer najbolji teniser svih vremena, što je legitimno. Mislim da se mi ovde na ovom prostoru i generalno ljudi ne slažu. Ali onda je rekao, evo, imate ovde velikog šampiona, što je Federer naravno bio jedan od najboljih sportista svih vremena, ne samo tenisera. I ono što je meni bilo interesantno, to je ko nosi ovu majicu na treningu sada kada je prošlo već koliko vremena od smrti Dejana Milojevića. I nisam se iznenadio što Draymond Green u majici brate priča sa Federerom, svi ostali su, da kažem, u odbrani. Mislim da je Wiggins nosio, dakle to je sada verovatno tamo opcionalno. Ali suze Draymonda Greena na onom oproštaju Dejana Milojevića i njegove reči menjaju moju sliku o Draymondu Greenu, zato što sam uvijek bio na njega besan kada udari nekoga u muda, kada nekome za malo izbije oko noktom, znate za situaciju sa Hardenom, znate naravno i ranije situacije sa Adamsom i tim šutiranjem, još 1000 njegovih incidenata, ali ono što sam 100% siguran, to je da je taj čovjek 100% iskren. I ta njegova emocija koja je posebna, meni je recimo mnogo značilo da vidim njega u toj majici, i ja ću od sada pa nadalje navijati za Draymonda Greena kao i za naše, zato što mislim da je najiskrenije onako, da mu je možda i najteže palo sve to što se desilo. Život ide dalje, ljudi idu dalje, ali eto, on je odlučio da tu majicu nosi na trenizima i to je zaista za svaki respekt. Tako da gledajte Draymonda Greena i njegov podcast, on sam sedne u svojoj sobi iza ovako zid i onda priča svoje dogodovštine. Ali eto, to je jedna stvar koja se desila u NBA ligi i eto, sa tim bi mogli
i da završamo i da lagano pređete na ili ili. Za March Madness kažete da 51% kaže da, ja ću samo reći da navijam za Perdu zbog Saše Stefanovića koji nam je bio gost. Njegova mama, kako kaže Kuzma, je bila jedan od najvećih navijača Boilermakera, a njegov tata Lou je... Nekad igrao u Zvezdi, da, tako. I to je bio prvi draftovan igrač tamo, nešto što su pričali iz Srbije. U svakom slučaju, on se 80-ih, 85 ili 6-te obrao u Crvenoj Zvezdi, uopšte nije bio loš, Ranko Žerovica ga je pronašao. Pa pogledajte, ima čak i nekoliko snimaka o Ljubiši Stefanoviću. Mada, pošto je malo komplikovano izgovarati Ljubiša, zovu ga Lu tamo. I, ovaj, i našao se i on pri ruci kada smo bili u Koloradu, došao je sa Sašom, a bili su i par puta u Beogradu, tako da smo bili i ovde se družili. Žao mi što Saša više ne igra, on je odlučio da nakon što je probao u Grčkoj i ovde u Megi da završi karijeru, da ne igra više košarku. Znamo da je i nama rekao u podcastu da je želja bila da se igra u NBA ligi, ali interesantno kako je tada govorio o Jadenu Ivy i još nekim igračima koji su sada u NBG ligi, a Zeka Idija koji je tada bio freshman je onako rekao, zna se šta može i koliko može. Mislim da niko nije verovao da će Zeka Idija biti ovako dominantan. Dakle, ono što Zeka Idija trenutno radi na koleđu, jedina dominacija centarska koju ja pamtim takvu je bila Šekova. U smislu, Jokić je naravno nešto potpuno drugo, druga dimenzija, zato što igra na drugi način, ali imaš onakvu snagu da kada primi loptu u reketu da mu ne možeš ništa i možeš samo da praviš faulove i to je to. Dakle, imao je u prvoj rundi sada turnira 30 poena i 21 skok, a juče kad sam prenosio 23 poena i 14 skokova, pritom Perdu ima još 7 dobrih igrača, za mene su prvi favoriti da stignu do kraja, s tim što je sad protiv Gonzage u Sweet 16 će biti zaista velika borba. Gonzaga je univerzitet koji svi mnogo volimo, ja kapiram da možemo da nabrojimo po 10 igrača i svake generacije, Kuzma sigurno. Ali eto, Petrušev je bio, Kuzma zna baš za Petruševa. Koji je tamo igrao sve. Ali svakako će biti zanimljivo i čekamo dakle te 8. april kada ćemo saznati ko je osvojio Final Four. Prošli smo Eurocup, malo NBA ligu, malo March Madness, idemo na ili ili i da završamo. Tako da, evo za početak, pre ili ili dok ne krenu da pišu. Da li misliš da će Boston osvojiti ligu? Mislim da neće, zato što se pokazalo da u te ekipe koje su toliko ispred u regularnom delu sezone ne opravdaju to često. Pitujete da li znaš ko je Bruno Galer? Ne. Euro 2024 ili Olimpijske igre 2024? Šta ćemo gledati, Kuzma? Pogledat ćemo jedno i drugo. Ili je krenulo, Kuzma? Bruno Galer? Da. Neki futbaler, šta je? Sudija Bruno Galer, šta imam da pričam? Gledat ću jedno i drugo, da. Ja volim futbal, ne baš kad naši igraju. ali zaista podržavam kada se poje na velikom takmičenju. Uvek želim, svi uvek želimo, uvek neki čabar. Nekako nas to prati, ali svakako mislim da će olimpijske igre i ovo što smo izvukli, grupu kako smo izvukli, da se potrudimo da dođemo u drugi deo takmičenja, da tamo dobijemo kudi kamo lakšeg protivnika i da jednostavno pišemo neku novu istoriju. Nadam se da ćemo biti u najboljem mogućem sastavu, da će biti dovoljno vremena da se igrači spreme i da odemo što zdravi tamo. Valentino Rossi ili Mark Marquez? Ba, za mene Rossi, nešto više znam ko je. I za mene. Božo Đumić ili Božo Vrećo? Osim što su Božo, nema nikakve. Ne. Bond ili nemoguća misija? Pa vjerojatno Bond. Da, spektakulara su ove nemoguće misije, nema tu govora. Jeste, ovaj... Sad imaš nemoguću misiju, imaš Jacka Richera, potpuno isti filmovi, samo se zove drugačiji. Isti fazon, ništo sve, on ide štema tamo ovamo, ne uništi, vide, pada, skače. Koš bez mrežice ili koš sa slomljenom tablom? Nikako koš bez mrežice. Posebno kad smo imali one terene gde je nizbrdica pa ode... Daj mrežicu, pa makar se lomilo po nama. Ferrero kuglice ili Lindor kuglice? Koje? Lindor. Ja ne znam koje su, tako da biram Ferrero. I ja ću. Luka, pored Didi, ovaj Ren je odličan. Kaufman Ren je odličan, zaista sjajna centarska linija. Dirk Nowitzki ili Tim Duncan? Mrtva trka. Da, ozbiljno mrtva trka. Dubaj ili Šljonsk? Ajde sad. Ne znam ko će igrati u Dubaju, pa zato Šljonsk. Pitao nas je naš Sale Božić o Dubaju. Sale, bit će prilike da pričamo o njima, viš da su postali
Vidjet ćemo, morat će da se krene nešto da se priča o tome, neće toliko skoro, ali... Sale više priča o tome kako ne sme niko da izađe i da kaže, ne misli vjerojatno na nas, pa nego ne. Kako nismo nigde da kaže tvoje mišljenje o Dubaju. Mi smo ovdje rekli naše mišljenje, novac danas diktira mnogo toga, just. Svi kukaju kako je Euroligi, nema para, sad će biti para. Imamo dva, ovaj... Hanana, imamo još četiri Hanana, sad ćemo mi podelimo. Nego imamo dva video klipa koje su vrtela naši kratki rezovi i neko je imao primetbu da sam u jednom smo pričali o tome da novac može sve, u drugom smo pričali da novac nije sve. E sad, iz konteksta kad izvučite tako, onda zvuči krajnje apsurdno. Međutim, u jednom smo pričali o tome da novac nije sve kad sklapaš tim, a u drugom smo pričali da kad nekom daš ponudu koju ne možeš da odbije, onda sve može. Tako da samo o tome nema baš mnogo sličnosti. U prevodu, novac diktira, ali ne garantuje ništa kada je praviti tim. Ne. Hvala. Čovjek rekao u dve reči. Nemojte gledati one kratke rezultate. Malo više u dve reči. Kad smo već u dve reči, Boca ili River? Boca. Franz Lehar ili Camille Saint-Saëns? Saint-Saëns. Sa svim svetim Saint-Saëns. Kenan ili Howard, ko više boli za oči? Kenan boli više za oči. Howard da, lepo da, te da, se izvuk. Da. Mada i Kjan ima lep skok šut, samo ga koristi previše. Boca ili River, za mene Boca, zato što je moj drugar sa koleđa, Luka Spicarelli, kako on kaže, Luka, rekao, pa onda smo ti ja isti, ja Luka, ti Luka, kaže da. Luka Spicarelli igrao za Boku, bio u svojoj generaciji najtalentovaniji, on i ko? I Messi. Kola. OKK Beograd ili Zemun? Pa, Klonferi su neprevaziđeni. OKK Beograd, klub sa neverovatnom tradicijom. Nažalost, i sa neverovatnim, sa neverovatno malo rezultata od velike nesreće i kada je stradao igrač koji već nije bio u OKK Beogradu, ali ga je promovisao na najbolji mogući način, Radivoje Korać. Od tada jedan kup 92. godine, zaista velika misterija i zaista mogu da budu ponosni na taj trofej, ali van toga ne mnogo uspeha. Kaže ono čuveno, imate li Bruno Galler pištaljku? Vratno neki sudija od predstavljena. Bruno Galler jeste, da, ali ne znam. Neko mu je rekao, neki od komentatora. Pa verovatno. Max Weber ili August Kont? August Kont, vezano za... Pa je sad ovo, a imamo je opet Pierre August Renoir ili Edouard Manet? O, samo umetnici gledaju večeras. Mane, ja više volim. A Mone ili Mane? Monet ili Manet. Znaš kad kaže Roni, Mone, kaže, pa već si rekao. Coca-Cola ili Fanta? Coca-Cola. Za mene Fanta. Nažalost. A ovo sve isti lik postavlja? Hemokrit ili Anaximander? Imamo jednog gledala. Aj, on samo sad. Beatles ili Rolling Stones? Uf, jedni i drugi su obeležili. Ne možeš jedno i drugi. Jedni i drugi su slušali, jedni i drugi. Beatles tako i da, Welcome to USSR. Thierry Henry ili Trezeguet? Thierry Henry, kakav Trezeguet. Da, ali za Trezeguet-a svaka mu čast i onaj gol u evropskom prvenstvu. Sećam se, jedna scena mi je ostala upečatljiva. Kad sam bio klijent, pratili smo Juventus tada na BK televiziji ili gde već, i dobio neki udarac u glavu. Bilo je drugačije nego danas, kada se odmah prekida, odmah ulaze. Dobio udarac u glavu, jedva se pridigao, malo se zateturao. Dago. I nije. Nego 2-3 minuta kasnije pada u nesvest, a mama sa tribina, znači ono samo što nije dobila, baš teška scena, bilo srećom, bilo sve u redu sa njim i idemo dalje. Barsa ili Real? Real Beograd, navijamo za Gurke. Barsa ili Real, to kad postaviš iz ovog aspekta milenijalaca od 2000. godine, pa oni kažu Barsa. Barsa nije postojala. Od 45. do 2000. godine. Jesi koncentrisan? Samo toliko da kažem. U fudbalu. Pavlaka u paprici ili paprika u pavlaci? Ovo prvo. Crni krem ili beli krem, uvijek beli krem, to smo već prošli milion puta. Bajaga ili čorba, za mene bajaga, za Kuzmu? Čorba, ali ona čorba dok je bajaga bio tamo. Sa bajagom, da, pre. Ali posle bajagin sledeći album... Prvi njegov album, verovatno najbolji album ikada. Da, gde su se ljudi, kad pogledate koji su to bili hitovi, i onda je on dobio za najboljeg muzičara, za najbolji album, za najbolje ovo, za najboljeg početnika, bla, bla, bla. I te pesme danas slušamo. Kipar ili Malta? Za Kuzmu Kipar. Kipar. Priča nam o Kipru u dve rečenice. Ostrvo. Odlično dve rečenice. Batistuta ili Krepo?
opet se vraćam Luka Crespo. Da, pa ja Luka Spicarelli, malo prepomenuti, ja mu kažem Crespo. Crespo, a Crepo. Da, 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 reku, da, Crepa da, i ti. To je ludilo, da. Trener je razumem, kao ne razumeju šta kažem. Sećaš Parme? Kako ne? Parma bi bila ozbiljna klub, yes, sad ne znam gde su, ali Parmu smo gledali, on žuto-plavi, bila yes. Milina. Exum ili McCaleb? Pa McCaleb ipak, zato što je stvarno bio ono, ali je Exum, Exum. Momentu i zaista je bio jedan od najboljih igrača Partizana, definitivno. Brena ili Ceca, ona koja gleda, znači jedna od njih dve gleda sigurno. Ali 100% Lepa gleda. Ili Svetlana, za vas glasamo. Brufen ili Kafetin, ajde sad. Brufen. Kaže da oni ni mulit najgori ono. Kaže, kad njega popiješ... Ništa, gotovo. Ne, ideš, ne, na, reši ti problem, ali... Ali odeš pravo... Da, da, zakažeš, da. A? Tako je. Izvinjamo se farmaceutskoj mafiji što pričamo o njim. Idemo dalje. Marc Gasol ili Noah? Joakim Noah. Pa Marc Gasol, realno. Sada će se Joakima Noah. Sina, teniser. Tart mi lojko. Benzema ili Lewandowski? Uf. Za mene Leva, iako Benzema. I za mene, majstor je. Ali ovaj malo je, malo je bacilo ono što se dešava sa Benzemom. Jeste, stvarno je govna po reprezentaciji. A, da, i neki svaki ne, priča. Ne, ali kad treba da ga da, on je tu da ga da. Međutim, Lewandowski, šta je on smišljao i kako igrao? Evo ga opet umetnik. Frida Kahlo ili Lav Trotski? Koji oni vezima? Imali smo... Što su ovaj, revolucionari oboje? Imali smo, ovaj, vam da se ranije radio, da čovjek nije znao ko je Trojicki. Trojicki bio u nevohrednicu karijere. I kad straži neka fotografija, kaže Viktor Trotski. Nije čuo za Trojicku. E, za Trotskog ima jedan segment kretenskih ovih skečeva Monty Pythona. Sad ne znam da li je vezan konkretno za njega, ako neko zna neka me, ali znam da čovek se budi i majka pored njega sedi i on kaže, mama, kaže, sanjao sam da sam u zatvoru, znači sve je to bio samo san, a majka mu u snu kaže, ne sine, ovo je san. Ja mislim da deli ćeliju sa Trotskim. Otud asocijacija, ne sine, ovo je san, ti si u zatvoru. Puding od vanile ili od čokolade? Čokolade. A šejk u meku? Čokolada, vanila i jagoda. Davno sam jeo. Davno jeo, sad smo pre neki dan jeli. Odeberi. A sladolad u meku, karamela, jagoda ili čokolada? Karamela. Karamela? Aha. Ali čokolada, ali kad su uveli dupli preliv... Ništa, nikada nisam dobro. Očekujem da na McDonald's bude sponsor već od narednog. Ako ono jagoda, ja sam Stamenko. A? Ono, neki onaj određeni komadić, Stamenko ili neki? Samo neki Stamenko. Znači, ona, onog parčenca, ako je to jagoda, ja se... Tamo nema ništa što je vezano za bilo šta što misliš postoji. Misliš da nisu to parčence cedili, ne, pa dobili ono ne, ostalo? Ne, ne, nešto napravili, nešto, nekog uvanci i ubacili ga, 100%. Verujem da više nećete da jesti, da. Shorts ili majica? Rekao sam ti kad sam bio na onom, kad sam živio u Belgiji, pa ovi prave kao druženje, pa pravimo barbecue, pa ovo ono, i sad i miriše cela kuća, ja se pitam šta miriše u Rerni, a oni napravili mafine. Jevi ga 2002. treće kod nas mafini baš nisu bili nešto da si ih sretao na svakom koraku. I otvara Rernu, ej, miriš, hoćeš pojedeš sve. I ja uzmem onu kuticu i pogledam i piše ovako. Artificial blueberry. Ne artificial taste, nego ona tačka ne postoji. Ona tačka je nešto veštačko. I miriše kao najbolje, kao najbolje borovnice u istoriji. Šta je Kuzma radio po Belgiji, je gledao tegle, znači ne ništa u promakne. Šorci ili majice, Kuzma? Šorci ili majice? Pa da, da možeš da ideš ulicama samo majice. Ja bi onda u šorcu. Ja bi onda radio u šorcu. Šorc. Ja. Inače, za sve mlađe, šorc se piše sa ts. Tako je. A, tako da ovde, ma da mi znači uskoro prihvatiti sve to što je kao moglo, ne, sad sve kao je... Parma je ugašena, kažu ovdje. Kad budu prihvatili predsjednik, onda može da. I šorc, nije problem. Parma je ugašena, da, raspao se klub. Dobro. Radonjić ili Seropulos? Radonjić. Elon Musk ili Jeff Bezos? Pa, za ovog Muska sam više Bezos čuo. Ima, ne, a šta Bezos ima? Ne, kako zoveš ti ima na ostrava sila? Neki Jan, Jak, Mac.
Ima neki bogati što ima neka ostrava i hoće na mesec i ostalo. Pa zar nije to i Musk? Dobro on, ali ovo ima neka ostrava, nešto prodaje ostrava. Kako se zove? Sedi jedan onako faca neki, nešto vam priča o nekim. A, ovaj, što ima Virgin Galactic. E. Ako neko zna. Taj mi je. Taj ti glavni, a? Lubenica sa hlebom ili bez? Sa hlebom isključivo, kako može bez. Čaj ili kafa, za mene čaj, pošto ne pijem kafu. Nismo bolesni. Da pijemo čaj. Evo ti doručak ili večer, ako uzme na doručku. Ja ne doručku, da tako je definitivno večer. Kosta Perović. Kako? Branson, tako je. Kako si rekao na početku, da je? Mike. Evo je za život. Žika i Mika ili Pera i Laza? Pera i Laza. Pera i Alimpijević. Pera i Laza se najbolje smeju. Na kraju se smeju. Najsleđe. Dobro, hoćemo da završamo? Hoćemo. Ajde ovako, ljudi, da zakažemo sledeće viđanje za četvrtak 22.30 ili 23. Pre 23, posle Partizana i posle mog prenosa koji takođe imam to veče. Da imamo da te nane, raditi. Da. U petak igra Zvezda, Kuzma ćemo raditi u petak. Posle Olimpijakos, posle Olimpijakos. Hoćemo, radit ćemo, imamo samo dva, nema, nije dupla nedelja, ovo je bilo mnogo da ih imamo pet. Radimo i četvrtak i u petak. Da, i tempiramo da nam otprilike podcast 300 bude negde krajem aprila, kada ćemo se vidjeti svi zajedno. Da, to ćemo da javimo, jest. Podeli smo nagrade, uživali u još jednom druženju sa vama, bilo je konstantno preko 1000 ljudi u live-u, što je sjajno, s obzirom na to da jeste bila pobeda Megi protiv Zvezde, ali onako prilično je mirno. Ali se zahuktava što se tiče Partizana u Evroligi, zahuktava se što se tiče ABA lige, tako da će biti priče. To je naslov, neko je prokomentarisao, tek počinje, tako je, tek počinje pravo uzbuđenja. Mi smo aludirali na regularni deo prvenstva koji se privodi kraju i jednom i drugom takmičenju. Ako sam ja dobro razumeo, neće se desiti ona pauza, bez obzira šta se bude dešavalo sa potencijalnim učešćem Partizana. ABA Liga sad kao ima kalendar, ja ga još nisam video, ali ako tako kažu, ajmo da im verujemo. Zašto gledaš tegle i šta piše na teglama, ne gledaš pa, na pravo mesto? Pa gledam ja sve zato da im gde šta piše i stvarno očekuju nas vrlo interesantno i ja bih voleo zaista da mi u ABA Ligi konkretno vidimo neko iznenađenje, jer verujem da će u onom razigravanju od 1. do 8. i ostalo u Evroligi biti nekih pomaka, tipujem na dve ekipe da će uspeti da prođu, vidjet ćemo da li će biti u pravu, ne konkretno na koje, nego jednostavno mi deluje dosta izjednačena. Kad bude došlo vreme za tih top 8, onda ću izneti neko mišljenje, vjerojatno i Luka i ja, pa da vidimo ko će biti bliži. U svakom slučaju hvala vam na gledanosti, na što ste sa nama, 65 nam fali do 38.000, moguće da ujutru moguće se da probudimo. Sad pa 65 sad fali, ne može sad. I još jedna vrlo bitna stvar, mislim da ćemo u toku ove nedelje rešiti problem kombija, to je zapelo, pokušali smo da... To traje toliko da... Pa traje, mislim... pokušali smo da skinemo to što sam rekao, porez na luksuz, javili smo Bojanu koji nije odustao od donacije, tako da ćemo ove nedelje to da regulišemo i onda ćemo i da napravimo neki mali snimak o svemu tome i tako dalje, vidjet ćete i bit ćete informisani. Svakako... Uživamo u četvrtak zajedno, nadam se posle pobjede Partizana, vidimo se tada. Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene.